Počinju aktuelnosti. Ja sam Jelena Radulović. Na samom početku informacija da je britanska kraljica Elizabeta II. Danas preminula. U Velikoj Britaniji je u tom smislu velika tuga. Pričat ćemo naravno i o tome večeras u aktuelnostima. Inače, 197. dan je sukoba u Ukrajini. Blinken je bio u Kijevu. Kako kaže Zelenski, to je važan signal podrške. Zaharova je poručila da Moskva se neće zatvarati prema Evropskoj uniji kao odgovor na vizna ograničenja za građane Rusije koje je uveo Brisel. I o tim temama, ali i o situaciji na frontu i najnovijim dešavanjima u aktuelnostima za par minuta. Počinjemo emisiju. Gosti aktuelnosti večeras. Novinar Slobodan Reljić, dobroveče. Zatim Aleksa Filipović, Institut za evropske studije, dobroveče. I doktor Dragan Petrović, naučni savjetnik. Nećete zameriti. Gospodin Reljić je profesor univerziteta u penziji. Profesor, dobro. Ne zamerate. Evo, kao što smo rekli smo najavi da ćemo komentarisati najnovija dešavanja na frontu, između ostalog pričat ćemo i o drugim temama. Na samom početku gledamo izveštaj Ministarstva odbrane Ruske Federacije, pa ćemo pričati o stanju na frontu. На Николаево-Криворужском направлении из-за больших потерь в подразделениях вооруженных сил Украины, составляющих основу ударной группировки, наступательных действий украинскими войсками не проводилось. ВКС России, ракетные войска и артиллерия продолжают наносить высокоточные удары по подразделениям и резервам вооруженных сил Украины на данном направлении. Пораженный пункт управления 63-й механизированной бригады вооруженных сил Украины в районе Березнеговатой Николаевской области. Живая сила и военная техника 46-й аэромобильной, 57-й мотопехотной и 28-й механизированных бригад вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Сухой Ставок, Петровская, Урочище Плотницкое Херсонской области. Мураховка и Терновые плоды Николаевской области. В районе Мураховки Николаевской области уничтожен склад боеприпасов. Истребительной авиации ВКС России в районе Константиновки Николаевской области сбит Су-25 воздушных сил Украины. В результате больших потерь от сосредоточенных огневых ударов российских вооруженных сил по позициям 59-й мотопехотной бригады вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Украинка, Зеленый Гай и Новогригорьевка Николаевской области украинские военнослужащие отказались выполнять боевые задачи и начали самовольный отход в тыловые районы. Всего на Николаево-Криворужском направлении противник за сутки потерял 2 танка, 6 боевых машин пехоты и 5 других бронированных машин, 7 пикапов с крупнокалиберными пулеметами и более 190 военнослужащих. Высокоточными ударами ВКС России нанесено поражение пунктом временной дислокации подразделений 95-й десантно-штурмовой бригады в районе Славянска и 81-й аэромобильной бригады в районе Краматорска Донецкой Народной Республики. Уничтожено до 120 украинских военнослужащих, 15 единиц бронированной и автомобильной техники. Продолжается нанесение ударов оперативно-тактической и армейской авиации, ракетными войсками и артиллерией по военным объектам на территории Украины.
За сутки поражены 5 пунктов управления Вооруженных сил Украины, в том числе 72-й механизированный, 58-й и 53-й мотопехотных бригад в районах населенных пунктов Дзержинск, Солидар и Артемовск Донецкой Народной Республики, 1-й танковой бригады в районе населенного пункта Новониколаевка Запорожской области, а также 51 артиллерийское подразделение, живая сила и военная техника Вооруженных сил Украины в 167 районах. Уничтожены 5 складов ракетно-артиллерийского вооружения и боеприпасов в районах населенных пунктов Трудовое Запорожской области, Курахово, Константиновка, Северск Донецкой Народной Республики и Балаклея Харьковской области. Кроме того, в районе населенного пункта Белая Креница Николаевской области уничтожена пусковая установка зенитно-ракетного комплекса «Бук-М1», а в районе Маломихайловки Днепропетровской области радиолокационная станция обнаружения и сопровождения воздушных целей. Средствами противовоздушной обороны ВКС России сбиты 13 беспилотных летательных аппаратов. В районах населенных пунктов Червоноселовка, Очеретоватая и Александровка Запорожской области, Владимировка, Кирилловка, Новоандреевка и железнодорожной станции Мандрыкино Донецкой Народной Республики, Любимовка, Крещеновка, Кирова и Томина-Балка Херсонской области, Алисовка Харьковской области, Синьковка Черниговской области, а также баллистическая ракета «Точка-У» в районе Раковки Херсонской области. Кроме того, перехвачены в воздухе 19 снарядов реактивных систем залпового огня, в том числе 16 «Хаймерс» в районах Новой Каховки Молодежного Херсонской области, Новоосиново, Грушевки Харьковской области и 3 реактивных снаряда системы залпового огня «Ольха» в районе Антоновки Херсонской области. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 293 самолета, 152 вертолета, 1910 беспилотных летательных аппаратов, 374 зенитных ракетных комплекса, 4863 танка и других боевых бронированных машин, 826 боевых машин реактивных систем залпового огня, 3369 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 5387 единиц специальной военной автомобильной техники. Čuli smo izveštaj Ministarstva obrane Ruske federacije. Inače, dosta aktivnosti Dragane na frontu. Kakva je trenutno situacija i gdje su glavna dešavanja? Evo, da vidimo, da se osvrnemo na situaciju na frontu. Ono što je veoma važno, dakle, na ovako širokom frontu od gotovo 1200 km, imali smo dugo najavljivanu, čak smo verovali da do nje možda i neće doći. To je bila ofanziva na oblast Hersona. Ofanziva na oblast Hersona koja je započeta 29. avgusta imala je bez sumnje dva primarna cilja. Jedan cilj je ovaj skup NATO-a u zapadnoj Evropi gde ukrajinska strana pokušava da dobije što veću podršku. Ja bih rekao da ona ne strepi toliko za nastavak podrške bez obzira na situaciju na frontu Sjedinjenih država, Velike Britanije i NATO-a koji su po meni neupitne, već zbog njihovih javnih mnjenja. Dakle, više je to bilo u pitanju da se njihovim javnim mnjenjima predstavi bilo kakav uspeh ukrajinske strane. Drugi veliki motiv je da je najavljeno, dakle, Donjecka i Luganska su priznate od strane Rusije u punom obimu, ali su najavljeni referendumi, nisu baš precizirani, u Zaporoškoj i Hersonskoj administrativnoj oblasti. U tom pravcu Kijev je preduzeo niz mera da izvrši pritisak na stanovništvo u Hersonskoj i Zaporoškoj administrativnoj oblasti da ih pokuša odvratiti od referenduma. A jedna od tih glavnih mera jeste upravo i pokušaj kontraofanzive započete 29. avgusta. Ta kontraofanziva sa geostrateškog, dakle vojnog aspekta, je vrlo teško bila za realizaciju zato što ukrajinska strana ima potpunu inferiornost u odnosu na rusku stranu vazduhoplovstva, artiljerije, pa delom i oklopnih jedinica, tako da je u toj razmeri bilo vrlo teško, a izgleda da su politički razlozi prevagnuli. Ta ofanziva se nesramno, možemo ukupno reći, uz sve modifikacije, jer danas je već, ako se ne varam, 9. septembar, jeli? Tako da, kada se sve sagleda, ona nije u principu dala rezultate. Bilo je veliki gubitaka, a ostvareno je jedno uklinjenje o kojem smo ranije govorili. To je uklinjenje kod Davidovog mosta, kod gradića. Najdalje se došlo u dubinu, neki i više od 15 km u dubinu.
a širina prodora je bila 6 do 7 km, to je bila Kostromka. Međutim, tada je došlo do povlačenja s time da su se Ukrajinci povukli, imali su velike gubitke, ali su uspeli, koliko sam upućen, postoji niz dezinformacija, da drže mostobran na reci Gulec, mislim da se tako zove ta reka, ali sve u svemu to je beznačajno, jer je u principu odbijen taj napad od koga se toliko mnogo očekivalo i na zapadu i u kao nekom ukrajinskom establishmentu. Taman kada se završila ta kontraofanziva, usledilo je, moram da kažem, jedno izvesno iznenađenje. Jer ovde se vodi generalna bitka u Donbasu gde su angažovane najkvalitetnije ukrajinske snage, takozvanih 13 brigada i formacija Sloboda koja se za ovih više od 6 meseci bitno izmenila, izgubila deo sastava, došlo je do promena, ali te snage su tu veoma dobro ukopane, utvrđene i glavne borbe se vode oko Soledara, a i na pravcu kad Bahmutu. U isto vreme su bitke na samom Seversku, dakle tu se vode te bitke i na obroncima Donjecka, ruska strana je postigla nekoliko uspeha, pored predgrađa Donjecka, Peski, dodatno je obuhvatila Avdijevku, zauzete manje više Marinika, uzeti je gradić kod Dema i ima dva Zajceva, što izaziva zbunjenost, kao što ima i Bahmuta. Ima Bahmutsk kao predgrađe, neko mesto između Soledara i Bahmuta i sam grad Bahmut koji ima preko 70.000 stanovnika. Dakle, uglavnom ruska strana sporo evidentno tu prodire, a u Harkovskom pravcu, gde je u ranijoj fazi rata ukrajinska strana zabeležila zaista jednu jedinu pravu ofanzivu, ako izuzmemo povlačenje sa severa, a to je bilo odbacivanje od aglomeracije Harkova, to je bilo pre 3-4 meseca i Rusi su to korigovali i pre 2 nedelje uzeti je grad Udi ovde i došlo se na okruženje, to je autoput okruženja na oko 15 km ovde, što je udaljeno oko 25 km od zamišljenog centra Harkova. Međutim, ovde ruska strana čak ima inicijativu, ima manje uspehe. Usledilo je jedno iznenađenje koje se nije očekivalo. Vidite, ovde je grad Borovenko, otprilike to je tu, i tu se ruska strana imala niz prodora, ovde je otprilike Savjansk. Međutim, ovde je Izjum, otprilike, i ovde je šumoviti taj deo i zato je taj zalizak. Došlo je do proboja ukrajinske strane u zadnjih 48 časova, ili možda čak preciznije u zadnjih 36 časova i zato su vesti nedovoljno jasne, ali je Juri Podaljka o tome govorio vrlo precizno i data je mapa, takođe to je potvrdio Dejan Berić, danas ste mogli da vidite. Tu je došlo na ime po verziji Dejana Berića da su pustili unutra ukrajinske snage, to je otprilike ovde. To je otprilike ovde, pazite, to nije neka velika teritorija, ali je dosta bitna jer je tu put koji povezuje od Izjuma ka jugu i ka severu. Dakle, to je jedna vrsta magistralnog puta i on je, koliko sam ja razumeo, mada se borbe vode, gotovo presečen ili je pred presecanjem. Evo sad čujem od kolege, ja to nisam video, bio sam u nekim drugim aktivnostima, on kaže da su se čak pojavile vesti da su ukrajinske snage ušle u sam gradić Balaklaja se zove. To nije još potvrđeno, ali ono što kaže Goran Berić, došlo je do jedne velike stice okolnosti da je ruska strana slično ovim, ajde da kažemo, polu kontraofanzivama, polu kotlovima, gde su pušteni Ukrajinci u dole, pa se onda to sklopi. Ovde to pokušali, ali su Ukrajinci dodatno dodavali i 3-4 puta veće bataljone da bi ojačali prodor, a ruska strana nije na vreme zvala pojačanje i doživela je odbacivanje. Znači, ono što nema sumnje da su Ukrajinci prodrli par desetina kilometara u dubinu široko 30 kilometara i da se tu i dalje vode borbe i da ćemo videti sledećih dana šta se dešava, ali moje skromno mišljenje da je to Zelenski doživeo kao ozebao sunce posle svih ovih poraza. Ja ću samo reći za kraj, da svako od gledalaca može otići na Sky News, britanska verzija, pošto ima je australijska, i da pogleda vesti na Sky Newsu, znači date, sve priloge, i da vidi da se po 3-4 puta dnevno, od 29. augusta su bile specijalne emisije vojnih stručnjaka britanskih i NATO, pored karti, gde su pokazivali prodore u Hersonsku oblast.
posle trećeg dana se smanjilo na jednom put dnevno, pre pet dana su prestali. Znači, to je jedan veliki poraz i medijski, jer su prestali uošte da izveštavaju o situaciji ovde sa kartom. Jedina vest je bila pogibija onog ruskog biznismena u Moskvi. I iz toga smo mogli zaključiti da se hersonska ofanziva neslavno završila. Evo, Dragane, da pogledamo i sada izveštaj sa fronta upravo iz grada Balakleja, rekli smo to je grad u Harkovskoj oblasti koja je pod kontrolom Rusije, bar prema posljednjim izveštajima, da vidimo o tim dešavanjima. Докладываю последнее, что есть по Балаклее. Наша группа сейчас находится в Харьковской области. Российская группировка в районе Изюма, Балаклея, Купинска сохраняет свою боевую устойчивость. Более того, сейчас противник остановлен. Не удалось, несмотря на все усилия группировки формирования киевского режима, преодолеть нашу оборону в районе Шевченкова и в районе Балаклея. Цель формирований режима была в том, чтобы взять Балаклею. При этом остановлены силы противника, которые пытались, обходя Балаклею, выйти на стратегически важный перекресток в районе населенного пункта Веселое и Кунье. Активно работает российская авиация. Летчики бьют по координатам, которые предоставляет разведка. Работает реактивная и ствольная артиллерия. Противник несет значительные потери. Более того, в бой уже брошена часть резерва. Da, evo, nekako smo i načeli temu Balakleja, tu je zaista aktivan front. U narednim danima se očekuje novi napad ukrajinske vojske. U području sela Ševčenko se nastavljaju borbe, obe strane popunjavaju redove. Inače, prema izveštajima do kojima smo mi došli, i oni grad se dalje nalazi pod kontrolom ruske vojske, ali evo, rekli ste da ima i drugih informacija. Sad opet dolazi informacija, dezinformacija, sa jedne i sa druge strane, to sve deo naravno psihološkog ratovanja. Mislim da će se izuzetno proučavati posle ovog vojnog sukoba upotreba društvenih mreža i informacija u toku aktivnih borbenih dejstava. Pre svega da ovde odlučujuću ulogu igra društvena mreža Telegram, koja aktivno koriste i ruska strana i ukrajinska strana. Ono što bih rekao, jeste da zanimljam primjer sastav odbrane ovog dela fronta od strane ruske vojske i savezničkih jedinica. Izgleda su na prvoj liniji fronta bili rezervisti iz milicije samoproglašenih Donjecka i Luganska, samoproglašenih Republika Donjecka i Lugansk, kao i elementi takozvane Rosgvardije, to jest Ruske nacionalne garde, koju čine objedinjene jedinice, to je bivši OMON, unutrašnja vojska, kako se zove, i još par specijalnih jedinica. Oni su sve stavljene 2016. pod jedan kišobran, takozvano nacionalna garda Rusije, koja je pod direktnom kontrolom predsednika Rusije. Znači, više nije pod ministarstvom unutrašnjih poslova, kao što je, na primjer, bio slučaj sa OMON-om i tako dalje, već direktno je pod kontrolom predsednika Rusije. I elementi specijalne jedinice SOBR, koje se nalaze unutar Ruske nacionalne garde, može se prevesti kao specijalni odred za brzo reagovanje, je bio baš u Balaklaji tu stacioniran i oni su pružali jako otpor tokom celopređešnje noći, u toku sadašnjeg dana. I bilo je nekih informacija da su iz privatne vojne agencije Wagner, to jest to su sve, da kažem, ili bivše pripadnici specijalnih jedinica ili ljudi koji se profesionalno bavili, naravno, bili profesionalni vojnici pa posle prešli u privatni sektor, da su pokušali da probiju obruč ukrajinske vojske, da su donekle uspeli da evakuišu specijalnu jedinicu Ruske nacionalne garde iz tog obruča. Sad opet, još uvek se ne zna šta se dešava. Očekujete li da će se nastaviti borbe u tom delu? Apsolutno. Ako Izjum bude ugrožen, to će značiti veliki korak unazad za ruske i savezničke snage. Dakle, naravno, videli smo da je Kijev stvarno bacio sve što ima u ovu borbu, uključujući i zapadnu tehniku, to su pre svega poljski donirani tenkovi. Videli smo čak i, kako se zovu, borbene transportere koje je Holandija donirala još iz vremena Vijetnama, koje su dograđeni i poslati Ukrajini.
Ukrajini je bitno da pokaže da ima pomaka sa korištenjem zapadne tehnike. Bitno im je pred ovaj sastanak u bazi Ramštajn u Nemačkoj, što je bilo, pošto treba naravno nekako da se pred zapadnim poreskim obveznicima opravda to što, na primjer, moraju da se tuširaju sa mlakom vodom već u Nemačkoj i Austriji, na primjer, ili zbog toga što su im visoki računi za struju i što možda nema nekih namirnica. Administracija Zelenskog mora da pokaže da postoji neki, makar taktički simbolični uspjeh. Sada to je očigledno da je to plaćeno velikom žrtvom od strane ukrajinske vojske. Neprovereni izvešti opet govore o velikom... Da, vidjet ćemo, naravno. Mi smo i navikli nekako da kada postoje dešavanje na frontu, o tome pratimo i narednih i dana, nedelja, čak i meseci. Postoji razlika od toga kada se napadne neki grad i od tog takozvanog utvrđivanja položaja, rezultata. To je jedna, naravno, spadam u onu većinu koja ne razlikuje te gradove ovako i onda gledam Dragana ili Đuru Bilbiju, ja vidim sad da ovaj mladi kolega zna te detalje, ali pa se to mi koji to ne znam, mi to registrujemo ovako. U Sankt Peterburgu se radi doktorat i zato je on upućeniji u tom pravcu. Da, vidite, mislim šta je tu prvo, šta je tu zanimljivo. To je, mi gledamo te osnovne te vesti, onda Dragan ove spomenuo Sky News, ja volim da pogledam Guardian, New York Times i onda to krene ovako kontraofanziva, to onako krene na naslovnoj strani sa velikim obećanjima, onda drugi dan to padne, ali se nikad ne završi priča o tome. Tačno. A onda vidite ovaj čovjek, kad on priča, ovaj, koji također, to je također sasvim dio propagandnog rata, ne možete uzmati sve one njegove činjenice ovaj, kao tačne, ako stvarno zanimaju detalje, onda vi vidite da to što on priča, ono se u stvari ne ostvaruje to kako on to priča, ali se u stvari stalno ima neki pomaci na frontu i vidite da se to razvija u korist jedne strane. Onda imate te napade, što vi kažete, očekuje se za 3 dana. To su te vijesti koje oni šire, koje su u stvari važnije, što oni kažu da tamo negde u Ramštajnu neko čuje da oni tu pokreću te neke ofanzive. Ali mislim da je to sad postaje... da to više nema te uticaje u tim zemljama. Mislim da je Scholz je objavio pre 2 dana da on ima 47% stanovništva koje je protiv načina na koji se Nemačka upliće u ukrajinsku krizu. To znači da, pošto to njihova istraživanja, to znači da je 70% stanovništva u stvari protiv toga. Tako da se to ubrzano, tu ništa ne vredi to Zelenski, što on više to priča, to djela sve neuvjerljivije. I tako da vam kažem, te priče, oni to zovu kontraofanzive, pošto je ovo kao što Rusija rada ofanziva, i tu kad tako krene, onda tu treći dan u stvari uvijek nestaje ta priča, pošto nema rezultata i onda to tako nestaje. I onda naravno to vjerojatno kad vi gledate na nekom CDF-u i ovo, tako kad 2 puta vidite, stvarno mislite da će tamo nešto se desi, onda treći dan više izgubite volju da to gledate. Tako da je to u propagandnom smislu, to je vrlo neuspješni su. Mislim, ovdje se stalno priča kako je Zapad uspješan propagandom. U ovom ratu to je vrlo neuspješan. Drugo, prvo, oni nemaju inicijativu. Uvijek je najvažnija inicijativa kad vodite propagandu, vi prvi namećete priče. Oni stalno prate te, pokušavaju da to isprave. Oni imaju razne izmišljene priče koje se pretvaraju u prah i pepeo. Imate već ogoljene likove, ima ovaj čuveni, kako se zove... Arestović. Dobro, Arestović, imate u Newsweek ovog njihovog čuvenog komentatora koji ima obavezu, pošto je radio u Pentagonu i on je bio i u Berlinu. Čovjek, znate kad dođete iz ovih poslova, pa postanete novinar, pa onda imate obavezu kad vam uvijek izvori koji ne možete da ih imenujete, javljaju šta se dešava to na frontu, onda se to svaki put pokazuje da je to u stvari samo propaganda koja je služila tom broju Newsweeka koji se pojavi. I kad se to tako dešava, kad se pojavi sve više tako ljudi, onda to postaje jedna rupa u kampanji. I zato imate tu paničnost da Blinken dolazi sad da zauzme neke... Pričat ćemo i o tome. Evo samo da pogledamo, pa ćemo nastaviti o kompleksima, borbenim vozilima na frontu, jedan video, pa nastavimo. Самое большое преимущество этого комплекса заключается в том, что всю работу выполняет расчет, начиная от обнаружения, заканчивая уничтожением. Также преимуществом является то, что независимо выйдет из строя одна из антенн, расчет может дальше выполнять боевую задачу. Комплекс очень сильно ремонтопригоден, это еще один его большой и несравненно большой плюс. И очень сложно поставить этой машине помехи. В любом случае начальник расчета может отстроиться, уйти и продолжить выполнять свою работу.
300 приближается! Есть цель, 8-16, дальность 8-300 приближается! При входе в зону поражения уничтожен. Činjenica da Ruska federacija raspolaže najsavremenijim ili bar tu negde oružjem. Evo, ovde smo videli jedan borbeno vozilo ili sistem, kompleks borbeni na frontu. To podsjeća da verovatno da ili je PVO sistem strela ili igla. Ali to su sve sistemi koji su iz 80. godina ili iz 90. koji je Sovjetski savez razvio. Još uvijek nismo videli savremene borbene sisteme, barem što se tiče kopnjene tehnike kao što su armata, novi tenk ili bumerang, oklopno vozilo. Videli smo terminatore koji su upotrebljeni za gradske borbe. Prvi put su upotrebljeni u borbenim dejstvima u Siriji, ako se ne varam. I sada su prebačeni na front ovde u Ukrajini. I takođe videli smo od savremenijih, da kažem, borbenih sistema, to su K-52 helikopteri i kao i savremeni borbeni avioni koje Rusija koristila. To još uvijek se u malim količinama nekim, još uvijek to nije značajna koncentracija savremene tehnike. Postoji jedna hipoteza da Rusija zapravo nije želala da još iskoristi savremene, na primjer, tenkove ili borbeno vozila, kako bi dalje to bilo neko iznenađenje za potencijalni sukob sa NATO-om. Čak verujem da nismo ni toliko videli dejstvo Krasuhje, to je sistem za elektronsko ometanje i elektronsko ratovanje. Mada s obzirom da više besplatne letelice, pogotovo Bajraktari, nisu toliko uopšte efikasni kao što je bilo na početku vojnog sukoba, postoji mogućnost da oni zapravo dejstvuju, samo to se javno ne oglašava kako ne bi, na primjer, možda NATO snage skupile podatke. Jer ovo je sad jedno veliko testiranje i vojne doktrine i taktike. Ovakav rat nije bio viđen u Evropi od 45. godine. Znači, ovo je prava frontovska borba, mehanizovane jedinice, oklopne jedinice. Nije gerilska borba kao, na primjer, u Iraku, što je bilo posle okupacije od Sjedinjenih Američkih Država ili borbe na Kavkazu. Ovo je Ukrajina je respektabilna vojna sila. Rekao bih čak možda sada sa svim treningom i prilivom tehnike u poslednjih 8 godina, možda čak druga najjača sila u Evropi bez nuklearnog oružja, ali opet to nije neka obična vojska od 10-20 hiljada vojnika, to nije vojska Baltika ili čak i Skandinavije koji imaju, da kažem, jedno ovako više tehnološki razvijeni u vojsku. Ali to sam samo da kažem da kada pomenete zapadne medije, kao što su, na primjer, Guardian ili Independent i način na koji oni izveštavaju, rekao bih da se danas više nego ikad oseti, na primjer, nedostatak novinara jednog značajnog kalibra, kao što je to bio pokojni Robert Frisco. On je bio ratni izveštač koji je prošao put od Severne Irske do Afganistana, Bliskog istoka i tako dalje, i njegove observacije su uvek bile izuzetno oštro umne. On je uvek uspeo da dobije dostup ka svim učesnicima u vojnom sukupu, bez obzira na čiji su strani, od sovjetskih generala do, na primjer, Bin Ladena dok je vodio Talibane
prošlom u Afganistanu. I čak i za vreme, na primjer, aktivnih borbenih dejstava u Siriji, on je izveštavao i sa ruske strane i sa strane raznih grupa militanata koji su tu bile. I posle njega, na primjer, izuzetno mi je žao što ne postoji neki novinar koji tako može, da kažem, objektivno sagleda sliku bez obzira... Da, ali tu je sad u pitanju i cenzura koja postoji. Da razumemo, tu se prvo u medijima se promijenila situacija. Nekada je FISK bio moguć. Iako je FISK bio samo opravdanje da se to mogu da zoveš nezavisnim medijima. On je bio i ovde. Vi pošaljete 100 izveštaja u koji su Srbi zločinci, onda dođe jedan FISK i napiše nešto za publiko 2% tamo kao, koji vole da čitaju, za koje zanima ova istina. I tako da, a danas je propaganda toliko ogoljena da tu više nema uopšte prostora. Mislim, kad vi možete predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država da ukinete mogućnost da on šalje poruke, kakav FISK, kako i bakrač. To samo ako hoćete da imate neku, kako neku, neku vrstu cirkusa javnog, ali mogućnosti da Pilger ili to, imate te likove koji imaju tu velike. Oni su u stvari, kako rekao, oni su samo opravdanje da neka vrsta nečega što se nekad zvalo slobodni mediji i nezavisni novinari postoji. Ali to je samo pokazno. Inače, da zaista to može da utiče na javna mnjenja na kojima se to izvodi tako sistematski. Praktično se bombarduju javno mnjenje. Ono omogućava se bilo kao... Pa vi imate to sad... Onda se napravi se kod. Ovo to se zove invazija ovaj Rusije. Vi svaki dan udarate invazije. Kakav FISK? On udruje 100.000 ljudi pročita i vidi da to nije tačno. Ali to ne može da promene ništa u javnosti. Ali danas se više ne dozvoljava ni ta vrsta. To je najveće pravo. Ma nije, to nije problem. Ako gledate to kao celinu, to su vam prosto... To je stanje u tom društvu koje više ne može da podnese FISK-a. Ono je pre bilo dovoljno moćno da nije dozvoljavalo nikakve slobodne informisa, ali je moglo da podnese FISK-a. Ono danas više ne može da podnese takvu vrstu ljudi. Zbog toga su problemu, na primjer, u akademiji i škole realizma. Svako ko pokušava da kaže da treba, na primjer, da se pregovara, da treba se nađe neko diplomatsko rešenje, da treba se uvaže bezbednosti interesi svih, da kažem, igrača, odmah se napada da su proruski orijentisani, da su ruski agenti. To je, pa evo, videli smo i Kissinger da se našao na crnoj listi Ukrajinaca zbog toga što je rekao da... Fraze koje su odrađene, potpuno istovetno sad. Pripadnici 59. brigade ukrajinske vojske u Nikolajevskoj oblasti zbog velikih gubitaka odbili su da ispunjavaju borbene zadatke. Većina je položila oružje i predala se ruskoj vojsci. Mi ćemo sada pogledati ispod jednog ukrajinskog vojnika koji se predao. Bojevoj podgotovki nikakoj, komandirov netu. Да кого чего не подойди, не спроси это самое. Никто ничего не знает. Когда начинается обстрел, в окопах находится на 2-3 человека. Вот. То есть старшего по званию нету. Не знаешь, где тебе встать. Я человек не служивший. Ой, это самое. Я не знал, как себя вести, что делать. Pogledat ćemo i ispovest ukrajinskog vojnika, inače pripadnika oslobođene grupe Kraken, pa ćemo nastaviti razgovor. Nas начали обстреливать, мы начали прятаться. Что-то взорвалось сзади меня. И я был раненый. Из-за потери крови мне все время плохо становилось. Меня ставили под деревом и ушли. И я прождал до утра, так никто не пришел, и пополз в лес. И ползал по лесу 2 дня. Пока не... Потом начал кричать «помогите», и меня пришли русские солдаты и помогли. Получается, меня просто бросили на произвол судьбы. Российских военнослужащих, украинским военнослужащим я не видел ни коварства, ни подлости, ни насильства, ничего этого не было. Лишь только добрые слова и помощь. Da, i onda imamo takve informacije, s jedne strane bombastična najava kontraofanzive, a s druge strane imamo ovakve priče i podatke iz visokih struktura da ima poprilično dosta nezadovoljstva u ukrajinskim redovima. Pa da, vidite, kakva je situacija. Ukrajinska strana je kao, recimo, Bosna i Hercegovina, zamislimo, i ona je izuzetno heterogena. Dakle, tome smo ranije pričali, tu su urađeni izuzetni
gotovo totalitarni napori. Evo sad bio je kolega Srđan Perišić, ovaj profesor univerziteta i savjetnik Milorada Dodika, boravio je tamo, bio je advokat Goran Petronijević i tako dalje. Mogli smo da čujemo njihove analize kada su razgovarali sa tim zatvorenicima i van medija, gde se oni malo oslobode. Ogroman broj njih koji imaju ruski jezik maternji, njima su ukinuli, dakle, na nivou Ukrajine, istoriju. Istorija je ukinuta kao predmet i mnogi od njih nisu znali da kažu neke elementarne stvari iz novije istorije. Dakle, to je jednostavno jedan pokušaj, ja to volim da kažem, kao nešto Kalaj što je pokušao u Bosni i Hercegovini početkom 20. veka, ili nešto što je milogorski koncept, ali znate da ga zavrtite na neku neverovatnu brzinu, ubrzanja. I to je sve tako zalemljeno, znači nešto to je nenormalno. Znate kako su se osjećali recimo vojnici u Austro-Ugrskoj kada su se pripremali za rat protiv Srbije i Crne Gore? Recimo iz moje familije ljudi su prebegavali u crnogorsku vojsku i služili u hercegovačkom odredu crnogorske vojske, jer su ipak imali jasne korene. A zašto se baš sad u ovom trenutku te razlike toliko vidite, to je zalemljeno. Znači oni su, pazite, ovo je jedan zločinački poduhvat. Znači vi imate svuda na zemaljskoj kugli, recimo ko je boravio u Belgiji, recimo pa da razgovara sa frankofonskim stanovnikom u Belgiji. Oni nisu do kraja Francuzi, ali oni teže francuski. Isto tako Holanđani, koji čak imaju poseban naziv, oni su katolici. Njihova braća u Holandiji, koja je moderna, jaka nacija, su većinom protestanti. I oni su imali vekovni sukobe. Španski okupator je pokatoličio njih, odnosno oni su ostali i već kako je to bilo u vreme reformacije i oni su pucali na njih, njihovi preci, ali oni su isti narod. Imate u Švajcarskoj Nemce. Da, hoću da spitam, jesu li to sad prirodne pobune, da kažem, unutar ukrajinske vojske ili je nešto što je isplanirano? Ne, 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 vidite, to je zalemljeno. Zamislite, Austro-Ugrska ide na front i sad ovi koji su muslimani, kao što su bili Mustafa Golubić, oni se osjećaju Srbima. A ima jedan deo, kao Ivo Andrić i tako dalje, oni se osjećaju Srbima, iako su katolici. Znači, ovde je taj konglomerat različitih nijansa. Mi smo mnogo o tome govorili. Imate četiri jezika. Imate ruski maternji jezik, imate divlji jezik Suržuk, imate ukrajinski koji se provede na bazi poltavske varijante koji je donesen dekretom i imate zapadnu ukrajinsku varijantu kao Kajkavci kad govore u odnosu na Čakavce ili Štokavce. To je sve izmešano. Onda imate rusku pravoslavnu crkvu, ukrajinsku pravoslavnu crkvu, Moskovske patrijaršije, pa onda imate ove dve separatne koje je Porošenko objedinio, pa imate unijatsku i tako dalje. Onda imate prave. I sve to, i to stanovništvo je izmešano. I oni su pokušali, kao što je pokušao Kalaj, da napravi nešto antisrpsko. Znači, i sad ovaj koji je Hrvat, on to prihvata. Ovaj koji je katolik, ali Srbin teže. Ovaj koji je musliman, onda imate Hadži Uloju i tako dalje. Ovde je to tako urađeno, a to je sve na površinski živela Ukrajina, slava Ukrajina. Zapravo, ovi ljudi, jedan dobar deo gleda da uhvati krivinu. Kako izgledala vojska Bosne i Hercegovine, kako izgledala vojska Bosne i Hercegovine da je postojala, da je, ne znam, ona bi se raspala. Tako da je ovo jedan poduhvat, da se napravi jedan identitet antiruski. U zemlji gde je 50% stanovništva maternji jezik ruski, koji su vernici Ruske pravoslavne crkve, svaki treći od njih kaže da je Rus, kao u Crnoj Gori. U Danilovgradu ovaj kaže ja sam Srbin, a ovaj kaže njegov rođeni brat, ja sam Crnogorac, ali govorimo istim srpskim maternjim jezikom i mi smo vernici Srpske pravoslavne crkve. I onda su oni lomili, lagali, falsifikovali. Došla britanska agencija i kaže, ajmo da nađemo nešto što nije crven, plav, beo, zastava i 4S. Uzet ćemo zastavu sa Vučeg dola. To je srpska borbena zastava. Ali da oni prevare nove generacije, jer ona najviše liči, ne znam, na albanskoj budalaštine. I u jednom trenutku je to puklo. I oni su ustali, progovorilo je iz njih. I tako i ovde. Oni u prvim fazama. Ja isto mislim to što, Dragan Briner, pazite, te razlike, one će tek da eksplodiraju. Jer pazite, ovo je relativno kratak period, majka svih proksi armija u svijetu, Sjedinjene Američke Države, ovo je njihov najveći poduhvat. Ovo je najveća njihova dete od tih proksi armija koje su napravljene da za njihove interese ginu do poslednjeg čoveka. I tu sad, naravno, vojska je jedna organizacija koja ima neku svoju inerciju. Nije lako dezertirati. Razumijete, to podrazumijem da ugrožavate ove svoje oko sebe, mogu da vas ubiju. To su vrlo komplikovane stvari. Međutim, koliko ja čitam te stvari, vidim da to postoje jedinice, veliki broj jedinica koji su na fotografiji, koji su gubili po jednu trećinu svoje vojske. To
u vojnom smislu, opet prepričavam ovaj to pošto me sad to zanima, to znači da ta jedinica više nikad ne može da se oporavi. Ona je dakle više nesposobna za bilo kakvu operaciju u smislu osvajanja. Ona može da se spašava, da, kako rekao, da se konzervira, da ne dozvoli da bude uništena, ali ona više ne može da bude osposobljena da bi napravila neko. Kako vi budete duže boravili u takvim stanjima, to će se tako više, doći do većeg unutrašnjeg raspada. I zato su njima u tom propagandnom smislu vrlo važno da imaš neku kontrofanzivu, jer što ovaj čovjek priča se... Dobro, oni pričaju, pazite, oni su zarobljeni i sad oni to naravno dodaju, ali 70% toga što oni pričaju, ako ne dodate to što oni malo to pojačaju, to je sve tačno. Vi sedite tamo sami, udaraju oni tenkovi, i sad ako to 100 dana, 101. dan prekinete, više ne možete da sedite, ako nemate nikakvu komunikaciju. A ta vojska, ona postaje sve... kako vam rekao, nemoćnija u smislu da u jednom trenutku napravi neki zaokret i krene. Jer vojska je ko fudbalski tim. Ako ne dajete gol, on bude 4-0, šta i na kraju dignete ruke. Čekat se završi utakmica. Da, to je jasno da postoji nezadovoljstvo i videli smo kroz izjave ukrajinskih vojnika i generalno kroz izjave i čak i Lukašenko pričao o tome. Samo se postavlja pitanje da li je to trenutak koji je prirodno došao zbog svih ovih stvari koje su i Dragan i gospodin Reljić rekli, ili je možda uvek kada se vojska pobuni u tom trenutku se stvaraju priče o tome da je možda to direktna udarna vlast, odnosno konkretno u ovom slučaju na Zelenskoj. Eto, pričat ćemo o tome. Daniel Simić je na vezi. On će nam prokomentarisati najnovije dešavanja. Dobroveče i hvala što govorite za aktuelnost. Evo, mi smo donekle komentarisali situaciju na frontu. Šta je vama sada konkretno, u koje su glavne tačke na frontu i gde su glavne dešavanja? Dobroveče, pozdrav za vas i goste u studiju i sve gledalce Happy televizije. Što se tiče poslednjih 24 časa, što bi Rusi rekli, za sutki, epicentar kazaljki na frontu u bivšoj Sovjetskoj Republici Ukrajini je grad Balakleja u Harkovskoj oblasti, za koju obe strane trenutno tvrde da je drže pod kontrolom. Poslednji izvori govore da su izgleda Ukrajinci ipak uspjeli u tome da uspostave kontrolu, ali Vladimir Zelenski, koji je drugo ime za PR generalno za odnose sa javnošću, oglasio se povodom ovog kontranapada, ali je rekao da su napravili teritorijalni napredak, no da je još uvijek rano da se kaže o kojim mjestima se radi. To je potpuno razumljivo jer u situacijama kada vojska napusti rovove, znači kada ih podignete iz dobro ukopanih pozicija, nastaje haos i zavisnosti od manevrisanja i sposobnosti, hrabrosti i uvezanosti raznih drugih jedinica. Grad može u jednom ili selo može u jednom trenutku biti na jednoj strani, a već nakon pola sata, sat već se moraju povući iz njega i neko drugi ulazi u taj grad. Dakle, radi se o mjestima koje smo pominjali juče, s tim što je sa same Balakleje front proširen na Ševčenkovo. Kako sad stvari stoje, ne misle Ukrajinci da zauzimaju ovo mjesto, već nastavljaju obilazeći ga sa juga prema istoku. Režim u Kijevu, kojem je zbog održavanja javnog mnjenja u osjećaju smislenosti borbe protiv Rusije nužna pobjeda bilo kakva, prebacuje jedinice sa drugih pravaca i pokušava do maksimuma iskoristiti uspjeh koji je imao proteklih dana. Oni se što više pokušavaju probiti na istok, zauzimanjem raskrsnice kod grada Kupjanska, presekli bi, odnosno mjesta Kupjanska, presekli bi komunikaciju grada Izjuma sa sjevera, a istovremeno pokušavaju iz pravca limana i proboj sa juga kako bi odsjekli ruske jedinice u potpunosti. Izjum smo isticali kao jako bitan grad kada su ga zauzimale ruske snage. Njegova važnost je sada jednaka, ako ne i veća, za Ukrajince, s tim što bi gubitak ovog grada bio ozbiljna katastrofa za dosadašnji tok specijalne operacije uopšte, a ne samo na ovom Harkovskom frontu. Do sad smo imali situaciju da je od kraja marta, početka aprila, rusko napredovanje bilo postepeno, ali stalno. Sada smo se prvi put susreli sa ukrajinskom ofanzivom koja je sposobnija za kontranapad u smislu ulaska više kilometara kroz rusku liniju i trajni otpor na dostignutom pravcu.
Oružane snage Ukrajine trenutno očigledno biraju da se ne ukopavaju i očuvavaju dostignute pozicije, nego ih zanima maksimalna teritorijalna kapitalizacija uspjeha, da se tako izrazim. Pošto je ovo rat velikih brojeva, moguće da je u nečijem digitronu on već i okončan, ali mi koji nemamo pristup ključnim podacima, to ne znamo, niti možemo da predvidimo. Sjedinjene Američke Države su zabranile svojim tehnološkim kompanijama da u narednih 10 godina u Kini otvaraju više i jednu fabriku koja će biti opremljena visokom tehnologijom, što najbolje govori u kakav tehnološki rat ulazimo u trenutku kada taj nekad globalistički svijet zapada u krizu nestašice mikročipova i ozbiljnog obračuna u ekonomskom smislu. Američki izvori su također optužili Rusiju da krši rezoluciju Ujedinjenih nacija i pokušava dogovoriti kupovinu naoružanja ne samo od Irana, za što smo čuli o kupovinom ovih dronova koje su Rusi nabavili iz Irana, već se Rusija od strane ozbiljno američkih zvaničnika optužuje da vodi pregovore sa Sjevernom Korejom, gdje Amerikanci žele svjetskoj javnosti poručiti da su ruske zalihe konvencionalnog naoružanja ispražnjene u ratu u Ukrajini i da se Rusi nalaze, jeli, pred ozbiljnim krizama i problemima u logističkom smislu vršenja ovog ratovanja. E sad, na ovom primjeru Balakleje se moglo desiti da je ukrajinska komanda najavljivala i ozbiljno udarila na Herson, dok je njen glavni pravac napada bio tajan, odnosno to je Harkov. Može biti da je ukrajinska strana napala iz očaja kako bi rasteretila hersonski pravac i pošlo im za rukom da iskoriste premoć koju imaju u pješadiji. U svakom slučaju, to će biti ozbiljan ispit za rusku strategiju količine i načina upotrebe svojih jedinica, jer je očigledno da su do sada pobjeđivali u više nego nepovoljnom odnosu u broju pješadinaca, koji se nalazi naravno strane Ukrajine, koja je mobilisala sve što je moglo da nosi Kalašnjikov. Trenutno je Ukrajina na Harkovskom pravcu u izvjesnoj inicijativi, ali daleko je to sve od još uvijek izvjesnog i bitka na ovom pravcu će i dalje da traje. I na Hersonu je počelo ozbiljnim probojem koji je zaustavljen i pretvoren u ozbiljne gubitke, jeli, za ukrajinsku stranu. Prije svega tu mislim da Rusija ima mogućnost, pogotovo ovdje je relativno blizu administrativnoj granici Rusije, odnosno Ruske federacije, i može da uzvraća artiljerijski i avionski, odnosno vazdušnim jedinicama mnogo, mnogo bolje nego što je to slučaj u Hersonu. Zatim linije snadjevanja su mnogo kraće na pravcu Harkovskom nego na pravcu Hersonskom, tako da ne očekujem neke dramatične proboje ukrajinske strane, ali u svakom slučaju ovo će biti jedno ozbiljno ispipavanje za rusku stranu da li je u stanju da zaustavi ukrajinsku ofanzivu. Zašto da kažem? Zato što je ukrajinska ofanziva toliko dugo najavljivana i bilo kakav uspjeh u Kijevu sada prolazi. Ovo je veliki ratni sukob i sa ogromnom teritorijom i oscilacije na frontu su nešto što je normalna stvar. Međutim, kažem, Rusi su do sada imali jednu stabilnu plimu koja je potapala oružane snage Ukrajine, ali za sad evo vidimo da su oni još uvijek pokazali zube i da su sposobni na određenim pravcima da izvrše ozbiljan kontranapad. Postoje, dakle, za kraj još i pravci gdje ruska vojska napreduje, znači južno od Soledara i Bahmuta. Rekli smo još juče da su definitivno jedinice Narodne milicije Donjetske Narodne Republike zauzele naseljeno mjesto Kodema i iz njega pokušavaju da izvrše nastupanje dalje. Na ovom i na drugim pravcima ruska koalicija bi mogla da izvrši kontranapade, odnosno ozbiljnija nastupanja, da izvrši opterećenje na oružane snage Ukrajine kako bi se smanjio pritisak na Harkov. Vidjet ćemo šta će oni odabrati. Borbe uopšte nisu utihnule ni na Hersonskom frontu, gdje danas nije bilo dramatičnih pomjeranja fronta, ali situacija nije nimalo ružičasta i sasvim nepravedno može se reći da je zasjenjena onim što se dešava u Harkovu. Komanda iz Kijeva nije odustala od ovog pravca i usrkoljena uspjesima u Harkovu vrlo lako može da baci karte i na ovom pravcu, jer kockanje, kao što smo vidjeli do sada, apsolutno nije strano ukrajinskoj strani i očigledno da se režim iz Kijeva ponaša kao da je ovo sve ili ništa, ali pitanje, ponovo ponavljam, ovo za režim u Kijevu jeste borba na sve ili ništa, ali pitanje je da li je tako za ukrajinski narod i da li se ovo nekakvim pregovorima ili bilo kakvim drugim mogućnostima, a ne ovim što forsira Zapad, a to je da će
ukrajinska strana biti, odnosno ukrajinski problem biti riješen ratnim sukom, odnosno na bojnom polju. To je najgori scenario za ukrajinski narod i nadamo se da će u dogledno vrijeme biti bar nešto jasnije, odnosno ili da će rat kraće trajati ili da će doći do nekih pregovora. Hvala na ovom uključenju. Daniel Simić govorio je za aktuelnosti. Mislim da gledamo odmah i naredni video Nebenzije. Inače, stalni ruski predstavnik pri Ujedinjenim nacijama govorio je i o terorističkim akcijama Kijeva. Кроме того, вне вашего поля зрения остаются теракты киевских диверсантов в отношении представителей местных властей освобожденных территорий, людей, которые обеспечивают жизнедеятельность городов и работу коммунальных служб на благо гражданского населения. На днях взорвали автомобиль с руководителем администрации Бердянска Артемом Бардиным. Он погиб. 24 августа убит глава Временной гражданской администрации населенного пункта Михайловка Запорожской области Иван Сушко. В момент взрыва в машине погибшего была и его дочь, которую он вез в детский сад. Она по счастливой случайности выжила. Именно так, видимо, Киев представляет себе партизанскую войну, которую нам обещали с самого начала специальной военной операции. Однако с учетом реальных настроений жителей освобожденной территории и нового выхода, кроме как прибегать к тактике убийств и запугивания, у режима Зеленского просто не остается. Evo, čuli smo, govorio ovde o terorističkim akcijama Kijeva. Inače, Nebenzija je rekao da Rusija traži da bude održan sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u vezi sa isporukom zapadnog oružja Ukrajini. U tom kontekstu Sjedinjene države odobrile su pomoć Ukrajini, evo baš danas, od 675 miliona dolara u oružju. To je rezultat kontraofanzive Ukrajine. To je odobrenje baš tih novčanih sredstava i nove tehnike. Dakle, zbog toga je verovatno i sve ovo pokrenuto, ali pitanje je da li to sve bilo vredno žrtava, pogotovo i sa ukrajinske i sa, naravno, ruske savezničke strane. Da, kao što sam rekla, on je tražio i sastanak, to bi bio treći sastanak Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija za tri dana gde se priča o Ukrajini, ali nekako, šta su rezultati ovih razgovora? Nebenzija je konkretno rekao da nisu došli da o izmišljenim problemima da pričaju, već da traži sastanak o stvarnim problemima. Pa da, to je slanje poruka. To kad ste dovoljno moćni, mi kad smo tu bili, mi nismo mogli ništa, ne bi smo mogli da koristimo Savet bezbednosti koji je ključna tačka u svijetu, gdje se prelamaju ti interesi i gdje vi šaljete poruke koje onda stižu do čitavog svijeta. Kad ste Rusija, onda možete da to radite i oni naravno koriste to. Kao što i ovi drugi koriste za to. Tu ne možete očekivati neko razrešavanje situacije. Ono će biti naravno tu razrešeno kad bude razrešeno i na frontu i u odnosu Moskva-Vašington. To je u stvari ključni front. Jer tu nema nikakve više sumnje da je to direktan sukob Rusije i Sjedinjenih Američkih Država i to što Rusi zovu kolektivni zapad, to NATO i to. I to vidite, što je strašno važno, vidite po reagovanjima tog naroda na tim demonstracijama u Pragu, Amsterdamu, u Rimu, oni traže da se rasformira NATO pakt. Dakle, to već postoji kao, kako rekao, postoji kao svest u narodnom raspoloženju da on ne može se završiti dok se ta vrsta monstruma koji su ostali od hladnog rata ne dovedu u neko stanje. E pa ste, to je problem, imate najmanje dva problema. Jedan je što vi to vidite u životu, kako sve propada, kako ste do juče živjeli, sve nestaje. A druga stvar, to je ovaj Mearsheimer, ovaj John, koji je inače čovjek koji je, on se stalno uzima kao neko koji je na vrijeme rekao da je to budalaština, da se ulazi u Ukrajinu, da će to završiti otprilike ovako. On se sada oglasio u Foreign Affairs ovih dana i objasnio je da to se dešava onako kako je sve bilo očekivano. Međutim, da se svijet stalno nalazi u mogućnosti svjetskog sukoba koji može ući u nekontrolisani. Su koji nama nekoliko sudare, recimo ruski, američki avion, i onda tu imate reakciju Vašingtona i ovoga, i onda se tu pokreće naoružanje koje više ne može da se tako jednostavno zaustavi. Imate Amerikanci direktno učestvuju, ovdje ovaj čovjek spominje, to su ovi komandosi i špijuni koji se aktiviraju po tome. I sad, pazite, to postoji rizik da u jednom trenutku
pošto rat ima drugu logiku od logike mira, da taj sukob proizvede taj neku varnicu iz koje može da se to sve pretvori u svjetski sukob. Posao je problem sa tim Zaporožjem. Evo, kad smo kod Zaporožja, i baš ste spomenuli obaveštene službe i rad na terenu, ono što svakako u tim sukobima veliku ulogu imaju i građani, i upravo imamo izveštaje koje nam govore da građani prijavljuju diverzante. Da pogledamo to i onda nastavljamo. С диверсионной работой у Киева тоже не стыковки. На эту промзону под Херсоном спецназ Росгвардии навели сами горожане. Гражданские активно сдают засланных в город диверсантов и подпольные пути их снабжения оружием. Заходят тройками на территорию объекта. Сейчас прочесывают местность на предмет тех же ДРГ. Схрон под домиком рабочих. Гранаты РГН и Ф-1. Гранатометы, патроны и стрелковые. Раза 3-4 в неделю нам приходится выезжать на данную работу. И, как правило, в 80% случаев она информация является точной. Da, i ovo je ono o čemu smo počeli da pričamo. Vi ste donekle, evo, rekli, Dragane, ono što je na frontu bitno jesu i te informacije koje se dobijaju od meštana. Jeste, naravno. Vidite, o čemu se ovde radi? Ja se ne bih složio da je ukrajinska strana ovde postigla u ovom kontranastupljenju neki rezultat. Dakle, budimo realni. Znači, vrlo je teško uvijek biti realan. Ukrajinska strana se suočava da je izgubila čitavu Hersonsku oblast. To je 97-8%. Vidite, ovi mali ćoškovi, ona je to izgubila, ali još veće drži i deo Nikolajevske oblasti. I drži 3/4 Zaporoške. Vidite, samo ovaj gore severni deo. Ukrajinska strana, pošto stalno gubi na frontovima, od početka, ona je to izgubila i stalno sve što se dešava pomiče se stalno malo po malo, naročito u generalnoj bici za Donbas. Bila je ta jedna jedina od početka sukoba, ako isključimo da se ruska strana povukla sama iz Kijevske, Černigovske, Sumi, da se ne vraćamo na to. Bio je ta oko Harkova koja je anulirana za ovih par meseci. Ona je anulirana sa par mudija, oni su skoro došli, oni su ovaj Čeguev uzeli i onda bi se vratili tu gde su bili. I oni su želeli neki uspeh. I to ni manje više nego baš tu u Hersonu iz razloga u kojem je govorio i ovaj predstavnik Rusije. Pošto su se suočili da to ne mogu, njima brzo dolazi taj referendum opredeljenje, što bitno menja stvar. Jer te teritorije bi izglasale i ujedinile se. I sve što se radi. Nisam spomenuo i ovo oko nuklearne elektrane. Pazite što oni radi. To su prljavi potezi koje smo mi videli u istočnoj Bosni. Znači, tamo gde su muslimani opkoljeni, tamo gde im preti kapitulacija, to se proglašava sigurnosnim zonama gde ne sme da se napada i oni tu stoje kao neki pacov u rupi i čim vojska krene Republike Srpske na druge pravce, oni udare s leđa, pobiju civila i vrate se nazad. I to se isto sad pokušalo sa Zaporožjem, sa tobožnjom zamenom teza, pazite, to je palo na početku rata, i to je ruskojezično stanovništvo i sve. Kao navodno, Rusi sami sebe bombarduju. A kako vidite izvešte međunarodne agencije? Pa naravno, oni su pristrasni, kao što je bilo. Ne, to još uvek ne mogu da ocenjujem. Pazite, to je toliko dobro da s obzirom na njihov naum, koji je sumanut, jer pazite što oni hoće, koja je suština, oni su sad otvorili karte. Da narod, pazite, oni vide, narod će izaći na referendum i izjasnit će se. Šta oni rade? Krenu na kontranapad koji nije dao rezultat. To je, ne da su izginuli ovaj Ukrajinci, nego nisu uspeli da zauzmu ikakvu teritoriju i da su zauzeli pedalj teritorije. Onda bi to preplašeno stanovništvo rekao sutra, čekaj, pa mogu oni da dođu i ovde. Ponovo. I onda odredili su 12 godina, to je inače teroristička odredba, 12 godina zatvora i plenjenje sve imovine. Moja majka je odrasla u Mostaru. To je bila nezavisna država Hrvatska. I dođu četnici za ozmu. Sutra dođu Italijani pa ih oslobode od Ustaša. Dođu Nemci. I oni su razmišljali tri puta te tri vere kako će da reaguju. Isto tako ovi ljudi u ogromnoj većini to ruskojezično stanovništvo. Oni njima šalju pretnju. Na koju naravno međunarodne reakcije za ljudska prava. Zamislite u Republici Srpskoj da kaže stanovništvo ko ne znam, razgovara, sutra dođu muslimani u Bihać, vama se oduzima imovina sva, 12 godina, robija i tako dalje. Niko ne reaguje. Pazite, to su strašni pritisci. Onda šta je sad govorio predstavnik Rusije? Terorističke aktivnosti, oni su podmeću protiv tih lokalnih
ljudi, ugodnih ljudi iz partije regiona, bivše kom partije, političara, profesora univerziteta, pravnika, advokata, koji se stavljaju u organe vlasti. Oni podmeću eksploziv, ali sad čovjek otiše oba dve noge. Imali smo ono sa Darijom, vrlo slično, kako je ovom čovjeku su otiše obe noge, automobil krenuo, podmetio eksploziv. Vidite, oni se raduju tamo. Nema osude na zapadu neke, ja nisam primetio. I šta se radi? Sada se primenjuje takođe oko ove elektrane. Zelenski kaže, napuštajte tu teritoriju. Pazite, koliko je to satanski rečeno? Vi niste sigurni možda da detonira nuklearna elektrana. Znači, oni njima šalju poruku. I da dođu na teritoriju Ukrajine. Sve je sračuna to da se omete izjašnjavanje, da budemo realni. Oni ništa nisu postigli sa kontranastupljenjem. Nisu zauzeli ništa od Hersonske oblasti, što bi moglo da bude opomena tim ljudima. Ovo što su oni zabeležili u posljednji 36 sati, jedan taktički uspeh ovde na ovom jednom delu fronta u samom jugoistoku Harkovske oblasti, to sa ovom krupnom pričom nema veze. Tako da moramo da razlikujemo više bitne od manje bitne stvari. Naravno, to je kao kad date počasni go, sad on kaže, aha, ha, ha, ovo i tako dalje, to se diže u nebesa. Međutim, mislim da ruska strana je izdržala glavni udar i ono što je veoma važno, sada je došlo 30 i više hiljada vojnika, to je sad treći korpus, oni su došli u Donjeck i bit će raspoređeni i ruska strana, vidite se, faktički tuče jednom rukom. Zašto se ona tuče jednom rukom? Zato što i Amerikanci igraju na tu priču. Znači, potpuno je isključeno da Ukrajina može da dobije rat. Znači, to što govori von Leiden i Barojo, to je sramota. Znači, to je nerealno. Međutim, šta oni idu? Na koju oni stvari idu? Oni idu pre svega da nateraju Rusiju, koja ima milion aktivnih profesionalnih vojnika, da izvrši mobilizaciju jednog dela rezervista ili da pošalje deo regruta. Sada samo kažem u pola minute zašto to Rusija izbegava po svaku cenu u ovoj fazi i izbegla bi ako može. Naime, Rusija ima milion vojnika i sada je prošireno na još 200.000 od 1. januara. Podignuta je starosna granica za profesionalne vojnike i u isto vreme se primaju dobrovoljci. Trupe LNR i DNR su mobilisane sve što može, jer su oni sastavni deo i tako dalje, taj status. A ovde se uzimaju dobrovoljci. Međutim, oseti se nedostatak vojske. Bez obzira na rusku superiornost u vazduhoplovstvu, artiljeriji, mornarici, svemu, nema, jer Ukrajina ima 700 do 800.000 vojnika, oni tvrde da imaju milion, nemaju toliko. E sad, koja je igra ovde? Ruska strana pokušava da ne mobiliše. Zato što ako bi mobilisala samo najmlađi 23-24 godine, takozvani prvi poziv, one najmlađe, koliko bi ljudi zbog propagande, zbog ličnog shvatanja života, ne mnogo, jedan deo bi, otišao bi negde u inostranstvo, tatini, mamini, sinovi, onda jedan deo bi utao od dače do bake, deke i tako dalje, trpela bi radna mesta, opozicija, peta i šesta kolona i ovaj bi to iskoristili da pokrenu jednu kampanju. I onda bi bio veći gubitak od dobitka. I oni tu graničnu liniju izbegavaju. I zato, što se tiče samo Ukrajine, se time ću završiti, o tom imate sjajno izlaganje. On je radio u Ministarstvu odbrane Ukrajine i prešao je u Moskvu, jedan od krupnijih igrača iz Ukrajine, Rastislav Iščinjenko. On kaže sledeće. U ovom ratu potpuno ruska strana ne može da računa na iznenađenje. Jer je tolika logistika NATO-a i SAD-a, da sve što se zamisli ovo imaju upreko satelita i ostalo. Onda se igra na sigurni dobitak. Može da bude i pre toga iz više razloga, ali ovo je sigurno. A to što je sigurno je broj vojnika Kijeva. On je izračunao da Kijev do leta 2023. može da šalje sve slabije i slabije kohorte vojnika i da drži kakvu takvu liniju fronta. Znači, tada će se završiti rat. I zato ruska strana ide na duže staze. Ona se ne zaleće za 5-6 dana da ostavi utisak. Evo, osim na frontu i u ekonomskoj sferi je zaista, možemo da kažemo, pravi rat. Putin priča o gasu, cenama, evropskim sankcijama u narednom bitu. Polša vzela, zakrila severni, etot sami, Jamal Evropa, postavila pod sankcije. Po političkim sabraženjima. Не только. Оказывается, поляки покупали у нас газ дороже, чем немцы. Они закрыли газопровод Ямал Европа, но начали покупать по реверсу в Германии тут же наш газ. Чуть-чуть
подешевле, чем от «Газпрома». А немцы, получая самый дешевый газ, начали продавать полякам чуть-чуть подороже. Вот и все. Вот в этом основа этого решения. Правда, исходя из своих прагматичных интересов компании соответствующих, да, нанесли ущерб своим собственным потребителям. Почему? Потому что объем нашего газа в Европе уменьшился, тут же цена выросла, и все опять потеряли. Понимаете, вот и везде так происходит. И везде так происходит. И это в экономике по-другому не сделать. Нельзя наносить ущерба на объективным экономическим законам. Бумерангом все вернется назад. Так же, как вы спрашивали по поводу лимитирования цен на наши, скажем, энергоносители, кто-то там принимает какие-то решения. Абсолютно тупое решение, если кто-то попытается его реализовать, ни к чему хорошему для тех, кто принимает это решение, не приведет. Но ведь есть контрактные, кроме всего прочего, есть контрактные обязательства, контракты на поставку. А что, будут приниматься какие-то решения политического характера, противоречащие контрактам? Но мы их просто выполнять не будем. И вообще не будем ничего поставлять, если это противоречит нашим интересам, в данном случае экономическим. Ни газ не будем поставлять, ни нефть, ни уголь, ни топочный мазут, ничего не будем поставлять. Мы будем полностью выполнять наши контрактные обязательства. Но если кто-то попытается нам что-то навязать, то хочу отметить, те, кто нам что-то навязывают, не в том положении находятся сегодня, чтобы диктовать нам свою волю. Пусть одумаются. Но в экономике это везде так, в том числе и во внутренней экономике. А если вернуться вот к тем, о ком вы говорили, поставлять ничего не будем, как я сказал, вне рамок контракта. Ничего навязанного делать не будем. И нам останется только одно. Как в известной русской сказке приговаривать: мерзни, мерзни, волчий хвост. Но у них, кстати говоря, несколько решений. И мы видим, что там происходит. Значит, или субсидировать высокие цены. И это плохо, потому что это не изменит поведение потребителей. Будут потреблять как раньше, в условиях дефицита цены будут расти. Либо сокращать потребление с экономической точки зрения. Правильно? Социально опасно. Может довести до взрыва. Лучше придерживаться контрактных обязательств, соответствующих правил и цивилизованных отношений. Но и мы, действуя внутри страны, должны действовать цивилизованно. Создавая преференции, действовать аккуратно, стабильно, шаг за шагом, без всяких скачков, идти к намеченным целям. Мы так и делаем, так и намерены действовать дальше. Da, evo, stvari oko gasa su se sada poprilično zakomplikovale i ne vidimo neko razrešenje. Racionalno. Pa neće ni biti razrešenja. To je, prvo, mi pristupujemo zaista tragikomičnoj stvari. Mi uvodimo sankcije Rusiji, a onda smo očajni što je Putin tako đubre da neće da radi protiv sebe. Nego mu se, nama u Nemačkoj su cene, odnosno pre godinu dana, 1000% povećane, a Putinu je budžet povećan 50% od ovoga. I sad, pazite, to je ovaj hibridni rat. To je sastavni dio rata. To je to što oni stalno i pričaju da li on hoće, kad bi zavrnuo taj gaz, to je praktično, kako neko, likvidacija toga. E sad, pazite, mi pristupamo jednom stanju u kome to što su oni htjeli, mislim, sankcije se uvode da bi vladar te zemlje u stvari bio doveden u stanje da ga njegov narod sruši. To naravno nikad nije bilo tako uspješno, ali to je operacija. Sada se tamo ispostavlja da Putin ima 85, sada ima 81, zavisi kako idu ta istraživanja, ali padaju ovi koji su njemu uvodili sankcije o Evropi i pa se dolaze u stanje potpunog demaskiranja sopstvenog sistema. To što inače, mislim da se razumije, to što danas postoji na Zapadu, to više nema nikakve veze s demokratijom, nikakve veze s kapitalizmom u tom njegovom izvornom obliku, operativnom u smislu da može proizvoditi vrijednosti i da ono pređuje društvo. To je društvo koje potpuno sad ušlo u stanje samoubilačko. Imate ministarku inostranih poslova Njemačke koja kaže, dobro, kaže, mi znamo da to, ali ja ne mogu da slušam narod. Čekajte, to je
to, pazite, to, nikad oni nisu ni slušali narod, da se razumemo, ali to je bila ona priča, to je kod nas kad su dolazili ovi naši, govorili smo ići ovi servis naroda. Ne, ali to je sad toliko ogoljeno da oni kažu, ma baš nas briga više ta naroda. Vi ste imali ovog čoveka u Kanadi, kad su došli one kamionđije da protestuju. On, dakle, pazite, u svakoj afričkoj zemlji taj vladar bi pao. Zato što on morao 7 dana, nije smio dođi u svoju kancelariju. Međutim, ne. Onda su oni uveli da oni ne mogu da kupuju na svoje kartice, izvršili su pritisak i rastjerali su. I on se vratio kao pobjednik. Svi evropski lideri, oni su praktično, kako vam rekao, u stanju mogućnosti da to sve nestane. Ta vlast, ona je sad toliko tim sankcijama, ona je toliko samoponištena. Da to postaje nevjerojatno. Vidite sad u Italiji pobjeđuju ovi, što oni zovu populisti. Kad danas narod na zapadu hoće da podrži nekoga ko nije američka ispostava, kao što je bio taj Draghi, to je čovjek koji ima manje glasova od Ane Brnabić ovdje. Čovjek koji apsolutno nema nikakvu podršku u svom narodu, ali je iz Goldman Sachsa postavljen je za premijera. Onda je pao. I sad ovi koji trebaju sad da dobiju izbore, oni su populisti. Ako mi dobijamo, mi smo demokrati. Ako vi dobijate, vi ste populisti. Međutim, pazite, to više ne proizvodi nikakve posljedice. Mi smo sad imali u Kelnu, dakle, ne demonstracije ove daj, ukidajte sankcije, nego proruske demonstracije. Da, ekonomski... Razumite, to sam sad, to tako dramatizuje stanje u tome, to taj NATO dovodi u stanje krajnje krizno, jer to sad, mislim, apsolutno je zamislio da bi neki Španac išao da brani Estonce. Ukoliko dođe do nečega. To stvarno više, to sve više i ne poteže kao pitanje. To postaje sve dramatičnije, sve veće. Imate sad vrlo zanimljiv intervju ovog čovjeka, ne mogu da sjetim imena, pošto su to apsolutno nevažni ljudi u Europskoj uniji, koji je njihov ministar ekonomije, Italijan je, koji onako slobodno to promišlja budućnost, kaže ovo će biti najteža zima u istoriji. Mislim, to je takva budalaština, ali dobro, ajde, jasno je da će biti vrlo teška zima za njih. On nema nikakvo rešenje. On čak i ne nudi nikakvo rešenje. On ne smije da izgovori to što govori Salvini iz države iz koje on dolazi, koji kaže, počekajte, nismo valjda ludi da se poubijamo, dajte da uspostavimo odnose s Rusima, da vidimo da rešava to. E, kad vi ne može, kad ste vi uzeli to kao oružje, a to je direktno, praktično, sebi ubrizgavate otrov u telo, to će se završiti vrlo tragično po te koji to rade. Amerika će imati manje gubitke, zato što to je inače sastavni dio tog njihovog uvođenja, to je LNG, kako se zove to, gasa, koji je mnogo skuplji i pokušaj potiskivanja ovoga, ali naravno to su vrlo dugi procesi. Evo ona jednu, ne znam, ono gdje se ta istovara. Da, mnogo je komplikovanije. 3 godine treba da se napravi taj. Ali to su vrlo male količine. Evo, gledamo sada o poruci Elene Zelenski Britancima, pa nastavimo. Da li je na delu totalitarna ideologija? Evo da pogledamo i jednu priču iz Nemačke. У нас все сейчас это есть в полном таком представлении. Вот абсолютно все. Цены будут устанавливаться государством. Прав у нас нету никаких, потому что это невозможно. Пресса забита, закрыта вся полностью. Частная собственность, вот есть у меня частная какая-то собственность, я совсем не уверен, что завтра не придут и скажут, слушай, а ты поддерживал там Путина, поэтому давай мы у тебя это заберем. И заберут. И ни один суд меня не поддержит. Вот меня сейчас пытались выкинуть из немецкого общества внешней политики. Это такая организация, аффилированная МИДу. Я больше 20 лет там участвую в этой организации. Не на последних тоже ролях. Пришло от них письмо там некоторое время тому назад. В связи с тем, что вы молча присутствуете на вечерах с Владимиром Соловьевым, и когда он призывает к нападению на Германию, вы молчите, мы расцениваем это как вашу поддержку нападения на Германию и нападения на Украину. Поэтому мы не считаем возможным ваше дальнейшее членство в нашей организации. Все.
Все. Демократия, чего уж тут. Я не очень понимаю по этому поводу. Я тут же сам написал заявление и сказал, ну, в таком случае и я скажу, могу без вас дальше прожить и без вас справиться. Ну, вот тебе вот это вот отношение. Так что мы переживаем сейчас ситуацию чистый Оруэлл, причем намного страшнее, чем описывал сам автор. Evo, videli smo prvo ovaj video gde je Elena Zelenski uputila poruku Britancima, koja je naravno nije dobro prihvaćena u tom trenutku kada se zaista ekonomski obruč steže. Ona šalje takvu vrstu poruke. Kad smo već kod Britanije, Britanija je danas u žalosti. Kraljica Elizabeta II. Je preminula. Princ Charles će biti naslednik, ali Liz Truss je, dosta promjena čini nam se u Britaniji ovih dana, Liz Truss je nova premijerka. Kako vi vidite generalno stanje u društvu Velike Britanije? Ima li tu nekih pomaka ili su to samo promjene koje neće uticati na dalje dešavanje? Ako se naravno, ja sam kod vas još u februaru rekao da Liz Truss ima ambicije da bude nova premijer Velike Britanije. To se i obistinilo. Rekao bih da je ovo izuzetno loš znak, da kažem, za njeno stupanje na funkciju. Britanija je trenutno izuzetno podeljeno društvo u velikoj krizi. Imaju velikih problema prvo sa Severnom Irskom, to je Sinn Féin dobio većinu u parlamentu, ako se ne varam, iako su naravno sada manje više pacifikovani, ipak i dalje postoji naravno ta tendencija da se Irska u potpunosti ujedini. Sa druge strane, opet se razgovara o škotskom referendumu za nezavisnost i premijer Truss sada već najavila da će se podići prag inače za potencijalno priznavanje, što nije dobro primljeno u Škotskoj. To je tradicionalno problem i sa Velsom. Dakle, kako objasniti nekom iz Škotske ili iz Velsa ili Severne Irske da ne može da plati svoj račun za struju, da ne može da školuje svoju decu zbog tamo nekog rata koja se odvija daleko od njih i gde oni uopšte nemaju nikakvu, da kažem, ličnu investiciju. Dakle, to je jedan veliki problem kako uopšte prodati sada svim zapadnim građanima to što moraju da pretrpe ovakvu zimu. Problem će biti ako se ovo sad ne reši u skorije vreme i sledeća zima. Ovo zim još uvek postoje neke zalihe, još uvek je koliko toliko pod kontrolom, ali mislim da će zima 2023. na 2024. biti kritičnija u neku ruku nego ova zima sada trenutno. Ono što je zanimljivo primjer za Nemačku, to bih pomenuo samo da 8. oktobra, ako se ne varam, alternativa za Nemačku, njihova najjača, da kažem, desničarska partija, neki zovu populistička, neki desničarska, oni sebe nazivaju više konzervativna partija, zavisi kako ko naravno sebe vidi, ali najavljuju velike proteste u sred Berlina. Dakle, ono što smo gledali u Pragu, proteste koje su organizovali ekstremna levica i ekstremna desnica zajedno, u Berlinu će vjerovatno biti, ako u Pragu bilo 70.000... Procenjuje se od 70 do 100.000 čak neke... Minimum 100.000 u Berlinu do 200, to ne bi bio iznenađen, pogotovo što naravno neće samo pristalice, da kažem, glasači alternative za Nemačku da izađu na ulici, izaći će svi oni nezadovoljni. To su, na primjer, i industrijalci koji su, pogotovo u Bavarskoj, koji su teško oštećeni zbog svih ovih sankcija prema gasu. To su ljudi koji su izgubili radno mesto. To su, na primjer, čak i vjerovatno će i predstavnici, da kažem, neke levice tu da izađu. I paradoksalno da, eto, Evropa kada je, da kažem, hrabro zakoračala sa svojom zelenom agendom i idejom da se, znači, pređe sa fosilnih goriva na obnovljive izvore energije. A Evropa ostaje na tom? U neku ruku ostaje. To jeste, 2030 ovako ispunjava. Ali to se više ne može ispuniti, zbog toga što sada opet prelaze... Jedina namjera jeste da se tu ispuni, izmini, ovaj rad, sastavni rad toga. Ali da ne ulazimo u to malo, nego samo da vam kažem, ovo sa travom gospođom Zelenski, pa se ovo ako u Rusiji neko kreira kako treba ona da se obraća, to je savršeno. To vi ste sad se vi pojavljujete na jako koja prvo s tim narodom nema nikakve veze, pojavite se u vogu, živite nekim životom, a onda držite predavanje nekim tamo Englezima koji, ajde, dobro, trpili sva 6 mjeseci da pričate te budalaštine i njihovi, kako se zove, premijer pao u kombinovano s tim, ali pazite, imate stanje u Engleskoj ovako, cena hrane u Engleskoj je porasla 10%, u Rusiji je pala 11% za godinu dana, cena struje u Rusiji je porasla 10%, u Engleskoj je porasla 80%, to javlja San, to je tabloid, naravno malo ozbiljnije od ovih naših tabloida. Sad ti ljudi koji čitaju te tabloide, sad im se pojavio neka onako ozbiljno obučena
žena koja s tim ima rat, manje imaju veze nego, nego princ Charles. Toliko je njena udaljenost od toga i sad njima drži predavanje kako oni plaćaju kopejke, a ona daje, ona stvarno daje živote, živote tih ljudi. I mislim da sama ta propaganda, taj Arestović i to, to sad, to je od početka tragikomično bilo i to je moglo da se održi samo zato što imaš medije koji to prihvataju nekritički, dakle uzimaju to kao zdravo dokaz. Ali... to sad postaje, to sad postaje vrlo loše za, za Ukrajinu. Da, ali evo ako govorimo o Britaniji, da li su ove promjene, neki su naravno sticajem okolnosti, evo, čuli smo danas vest da je preminula kraljica Elizabeta, ali Liz Truss je svakako, to smo već i najavljivali, došla na mesto premijera, vrlo, da kažemo, očekivano. Da li su te promjene samo, kako ih vi vidite, protokolarne ili će imati nekih efekata? Mislim da neće imati. Vidite, ko se bavi duže međunarodnim odnosima, savremenom istorijom, nekim predispozicijama, ogromni su kapaciteti, ekonomski, geostrateški, za Francusku, Nemačku, Italiju, za... I zato mislim da ovaj gospodin, nisam video Aleksandar, ne verujem da je čuveni Aleksandar Rar, to je neki drugi, koji ipak sebi dozvolio, bez obzira što može biti simpatičan, da kaže da on živi u Nemačkoj i da bi Rusija trebao da napada Nemačku. To tako ne može da se ponaša. Znači, neke stvari mogu, neke stvari ne mogu. Nemačka, Francuska i Italija su strateški saradnici Rusije iz hiljadu razloga. I njihova javna mnjenja i njihova politička elita, tu su u igri i njihove geopolitičke pozicije koje nisu tako nepovratno povezane na osovini London-SAD i ono što čini jezgro statističke geopolitike. Pitali ste me za Veliku Britaniju, tu je alternativa po ovom pitanju Rusije beznačajna. Dakle, i britansko društvo, Engleska čak nema ni svog Trumpa, i tradicija, dakle, Velika Britanija od 1815. godine, da ne idemo ranije, vodi 200 i nešto godina antirusku politiku, bez obzira. I to je glavna antiruska tvrđava, a po ovoj generalizaciji, da se Srbi doživljavaju elementima dugog trajanja kao pravoslavni, kao Sloveni, kao saveznici sa Rusijom, bliski Rusijom, apsolutno oni tako tretiraju nas. Bez obzira, kažem, jezgro njihove politike. Naravno, uvijek imate nijanse, ali te nijanse su po pitanju Velike Britanije, vi ste me pitali, minimalne. Otuda ne treba očekivati neke krupnije razlike. U politici koju je vodio gospodin Johnson, ova nova premijerka ili recimo princ Charles. Mogu da budu, znate, to mogu da budu neke modifikacije, mogu da budu neka vrsta izolacionističke politike i onda bi se intenzitet te politike u kvantitativnom elementu smanjio. Ali jezgro ostaje negativno prema Rusiji. U tom pravcu su daleko bitnije događaji na kontinentu. Velika Britanija, da li u Evropskoj uniji, ona će vući Evropsku uniju u krajnoj antiruskoj politici i lošoj za Srbe. Ako je ona zasebna, ona će pojačati tu politiku sa SAD-om koja će vršiti pritisak opet u tom pravcu. Tako da tu nekih iluzija ne treba imati. Meni je žao anglofila u Srbiji, i to im treba reći, Engleska je divna zemlja, ima lepu klimu, ima lepu tradiciju, tamo je lepo obići, ali prema srpskom narodu, kao i prema ruskom, ta geopolitika, te elite, ima jedan konsenzus koji je veoma loš prema. Da, i evo Evropa dok ostaje bez energenata, traži alternative, bez ruskog gasa i nafte, sve su veći izgledi da će ostati, ali i bez libijske nafte. Libya is blazing. At least 32 people are declared to have been killed and 159 reportedly injured in a recent uprising between the Libyans and armed groups. According to official statements, the current violence is the worst that has occurred since Muammar Gaddafi's fall. The protests started near Tripoli, the capital of Libya, and have since spread over the entire nation. In the midst of all this chaos, however, there is one unexpected casualty, Europe. This brewing civil war could bring about another doomsday for the European nations, and as a result, the next winters could be irreparably doomed. According to Al Jazeera, the United Nations recognized GNA government based in Tripoli and the supporters of SIRT based rival Prime Minister Fatih Bashagha clashed with each other as Bashagha now eyes to take back control of Tripoli. Prime Minister Abdul Hamid Dibeiba, who is backed by the UN, and Fatehi Bashagha, who is backed by Haftar, have their horns locked.
But their most recent confrontation has caused fresh tensions in the already unstable region. Earlier this week, PM-designate Fatih Bashagha asked rival Abdul Hamid Dibeiba to peacefully cede power amid rising military tensions in Tripoli. According to Bashagha, Dibeiba should comply with the decisions of the legislative authority of the Libyan state, which is the same authority that gave him the vote of confidence. But Dibeiba is not ready to step down as he believes his sudden ousting is a major conspiracy, a coup d'etat in hiding. The UN-backed PM has now called for elections because he thinks Bashagha and Russia's bonhomie with Haftar is plotting a coup against him. Dibeiba, during his address to the nation in a televised speech, exclaimed, "When they saw our city Tripoli in peace, they were jealous. For those who think they can stage a coup, we tell them, the coup era has now passed, and for those who want elections, we are ready for elections. We are not moving forward unless we go to elections, and if they want otherwise, we have men." After which, the situation blew out of proportion. Brutal bloodshed erupted in the Libyan capital on Saturday between armed supporters and forces, causing the death of at least 32 people while 159 were injured, according to the Libyan Health Ministry. The situation is quite volatile in the region, as it is back to where it was. That is the perpetual government crisis. UN is literally in blood, sweat, and tears to keep Dibeiba in power. His days are regrettably numbered given the significant rebellion against him. But there is something bigger that is being overlooked. If Bashagha storms into Tripoli, all efforts by the West to control Libya's oil would be in vain, and that would be a significant victory for Russia. Instead of focusing on a mission to establish peace, Western players have always been more concerned with having control over Libya's oil and gas. Therefore, the conflicts between Dibeiba and Bashagha is more than just power. It also involves who will control the oil and gas fields. If one remembers correctly, a few months ago, U.S. Ambassador to Libya Richard Norland proposed a renewed version of the erstwhile failed policy, namely Oil for Food Program, imposed on Iraq in 1995 to deny Iraq the freedom of managing and utilizing its oil revenues. This is what Bashagha has always opposed, and as a result, Bashagha's allies deliberately shutter oil and gas fields. Six oil fields and terminals have remained closed since mid-April. Apparently, Bashagha's supporters sought to curb the flow of the National Oil Corporation's petrodollars to the Central Bank of Libya, which is controlled by the UN. The problematic situation in the oil and gas fields is now being exacerbated by this most recent unrest. But the recent situation in Libya may have a significant negative impact on the EU. The Ukraine war and the sanctions saga have already forced Brussels to scramble for energy across the globe. Libya could have played a major role in providing the EU with its elixir, namely energy. In 2021, the EU's imports from oil-rich Libya amounted to £4.0 billion, and most of it was dominated by fuel and mining products, in particular petroleum and petroleum products. EU had a lot of interest in Tripoli in comparison to the Western actors. Libya was a far good option in its search for energy. However, in the prevailing situation as soon as Haftar's man, that is Bashagha, enters Tripoli, his Russian allegiance would never allow exports of energy without major profits, and honestly, the EU is in no position to provide so. EU's desires would be significantly dashed. A really harsh winter now awaits Europe, as Russia is tightening the noose of energy blockade around Europe's neck. Libija nije u mogućnosti da poveća isporuke nafte i gasa Evropi, to je bila vest još u aprilu. Čini mi se, a Evropa baš kao alternativni izvor snabdevanja je videla ovu zemlju. Koje su uopšte alternative za Evropu? Problem je kada kažete Libija, što se ne zna od koje tri frakcije zapravo u Libiji je spremna da izvozi naftu u Evropi. Videli smo da postoji mogućnost možda isporuke iz Azerbejdžana, to je pitanje samo da li će biti ostvarene i zbog infrastrukturnih problema.
Pa alternative su kupovina ruske nafte koja će biti na otvorenom moru mešana sa drugim derivatima, dakle prodavaće se kao i do sada na njujorškoj berzi tadžikistanska mešavina ili kazahstanska mešavina, što u stvari ruska nafta samo sa manjim procentom udela. To su stari neki trikovi koje još Iran koristio da bi zaobišao sankcije. Dakle, nastavit će se dalje, naravno, Rusija će dalje prodavati tu naftu. Možda čak Indija bude preprodavala rusku naftu koju kupuje ili Kina. Dakle, nafte neće biti problem, samo eto, moći će političari da kažu da ne kupuju direktno od Rusije, a sad koga briga da u neku ruku kako je ta nafta završila na tržištu, koliko industrija dalje nastavlja da radi. Ako mogu samo da Makron je nedavno bio u Alžiru. On je doživio skoro istovjetnu, mislim, naši mediji se ne bave naravno takvim stvarima, mi se bavimo tim ozbiljnijim stvarima nego to što je mogao. Bilo je ovdje kako su ga, malo ga nisu prebili na ulici, ali ga je obezbeđenje spasao. Pazite, on je otišao tamo da održi njima predavanje kako treba se poveća izvoz gasa i nafte. Onda su oni njemu rekli, dobro, mi imamo neke poslove, ali mojte vi sad očekati da ćemo mi učestvamo u antiruskoj operaciji s vama. To je potpuno jasno rečeno i on se naravno vratio bez neke velike priče. A sad imate u Africi, čitava Afrika, njihov odnos, to je ono Murphyjev zakon, kad krene da pada, onda tako Evropa odjednom postaje potpuno izolovana teritorija. Zašto? Zato što Sovjetski savez je bio ključna država za uništavanje kolonijalnog carstva. Ovo sad dolazi za naplatu to. Vi koji ste držali kolonije, sad ste na koljenima, mi stvarno prema vama ne možemo da imamo neke emocije, naravno budemo srećni što ste nas pljačkali i još uvijek nas pljačkali, što ste nas ubijali i tako dalje. Sad dolazi naše vrijeme kad ćemo mi da nađemo saveznika da vi platite sve to što se dešava i mi sad praktično prisustujemo tome u svijetu. Kad su išli sad Blinken i ovi, kad u Afriku pokušavaju da... Oni ne mogu nađu ni jednu državu u Africi da uvede sankcije Rusiji. Ni pod kakvim pritiskom, nikakvim obećanjima, ništa. Čak je u Južnoj Africi su bio je Scholz. Bio je Scholz, otišao slavodobitno da im objasni, neće onda pomogli. Što je rekli, si ludimo sad sastanak sa BRICS-om, ostavi nas na miru. A onda je u javnosti nastala jedna velika kampanja u kojoj se pojavilo, rekao, pa čekajte vi, šta ste vi radili po Africi, dosjećate sad da od nas radite, da ubijamo one, da učestvujemo u ubijanju onih koji su nas praktično oslobodili. I sad, to su vam neke... Kako je rekao, to je neka dubina ovoga što se dešava u Ukrajini. Što znači Ukrajinska kriza je mnogo šira od Ukrajine. Ona već po posljedicama apsolutno prevazilazi samu Ukrajinu i posljedice u tom međunarodnom poretku. Mislim, to je za Sjedinjene Američke Države. Oni zato bacaju sve karte na Ukrajinu jer je to stvarno ključna bitka za nje. Oni sad posle ovo kad tu padnu, pa to, ovo sad što smo mi gledali u Libiji, to me znači ne bi to tamo niko smio da uradi pre 5 godina, zato što bi on to i šamara. Međutim, to više nemate snage da idete da rešavate te stvari. Pojavljuju se nova Ukrajina na Tajvanu, u kojoj vi opet ne možete da uradite bilo šta, odnosno možete da izgubite još jednu rundu, ali pazite, posle problem Zapada, što ne može da staneš sad. Zato imaš Bajdena koji ne zna da stane. I onda ga oni gure, oni su kao i Ukrajinci učestvuje u toj čitavoj bici. On prosto ne može da zaustavi to. Ali, to uvodi svijet u jednu vrlo komplikovanu situaciju sa velikim rizicima. Naravno, glavna odgovornost je na Zapadu. Ključna odgovornost je na Zapadu. Evo, nastavit ćemo samo da uključimo Milutin Ilić, Nevo geopolitika, govori za aktualnosti. Počeli smo ovu ekonomsku priču i onda se postavlja pitanje ima li uopšte Evropa neku alternativu? Dobro večer. Srdačan pozdrav vama u studiju i vašim gledalcima iz Praga, iz Češke Republike. Vidite, recimo, danas je jedna od glavnih vesti na češkim medijima da je premijer gospodin Fiala, koji inače trenutno i predsjedava u ime Češke Savetom Evrope, potpisao ugovor i otići, mislim, u četvrtak na svečano otvaranje jedne stanice u Holandiji gde će se dopremati američki plin i da je Češka jedan od 5 zakupaca tog prostora na narednih 4-5 godina. Sa dosta optimizma gospodin predsjednik govori o tome kao o rješenju gasne krize. Međutim, meni to djeluje prilično
naivno kao i većini ljudi koji ovdje žive, većini kolega iz oblasti političke analitike, naročito iz ekonomske analitike kojom se ja ne bavim, poznajem načelo političke ekonomije, ali ekonomsku politiku radije prepuštam ekspertima, a oni kažu da je apsolutno nejasno prosječnom Čehu, češkom građaninu, koje količine će doći, da li su te količine sigurne i nada sve nigde nije pomenuto po kojim cenama ih mogu očekivati, ako uopšte te količine gasa koji je bio spasonosan za Češku, ako uopšte i dođu. Znači, prisustvo savremeni smene prilično konfuzne situacije deluje, kao nekada svojevremeno u nekim velikim svjetskim ratovima, kad neko pred samim izvesnim porazom obećava oružje ili oružje sudnjega dana. Delim brigu, pošto ja ovdje živim sa suprugom koja uskoro treba da se porodi, svih ovdašnjih građana oko toga kakva će nam zima biti u energetskom smislu. Češka dosta više upražnjava grejanje domaćinstava nego Srbija na gas, recimo. Srbija u industrijskom delu upražnjava gas, ali češka industrija upražnjava gas kao vodeći energent i veoma je ugrožen, ali domaćinstvo jesu, što sam prokomentarisao kod vas, pre par dana kad ste me pozvali, a u vezi subotnjeg protesta 70 do 100 hiljada čeških građana koji su izašli u Prag, što je inače neobičajeno, ovo su obično protesti 4-5 hiljada. Veoma su retke situacije, se toliko ljudi odazove. Rekao sam da je taj protest organizovao nekoliko asocijacija udruženja i dve političke partije, od kojih je jedna bila do skora u parlamentu, to su česki komunisti, sad je ostala van parlamenta, i Trikolora koja je ostala neki jedan zarez nešto procenata glasača, kao i stranka desničara Lugana Volnog, koja je također bila daleko ispod cenzusa. Nije se pojavila stranka direktne demokratije Tomija Okamure, iako su bili najavljeni govornici, međutim to je stranka koja je u parlamentu, koja ima 10% parlamenta drži sa svojim poslanicima, i koji ima ozbiljan program, kako nalazi se sada u kampanji za lokalne izbore, pa se nisu pojavili na tom protestu, ali koja ima ozbiljan program kako doći do češkog birača i kako mu ponuditi rešenje za ovu gasnu krizu. I to otvoreno se može reći da je stranka Tomija Okamure za radikalne korake, kao što je Čexit, izlazak Češke iz Evropske unije, onda češka briga o češkim poslovima, o povraćaju vojske koja po Tomiju Okamuri ne treba da učestvuje nigde u stranim misijama, nego da brine o bezbednosti, samo trenutak, ispada mi mikrofon, da se brine o bezbednosti čeških građana. Tako da, ukratko rečeno, očekuje nas vrlo neizvesna zima, velika je zabrinutost oko energenata. Također ta organizacija od nekoliko grupa građana i dve vanparlamentarne političke stranke najavila ultimativno veliki protest i ograničila ga je na 25. septembar, dokad traje ultimatum vladi da izvrši demisiju, da raspiše vanredne izbore, da napravi nov sporazum sa Ruskom federacijom oko snabdevanja gasom. Premijer je po meni vrlo ishitreno rekao da je to delo ruske agenture na ulici. Ne, ja ne delim to mišljenje, i većina iskusnih analitičara ovdje ne deli to mišljenje. Naprosto, u pitanju je ekonomski i socijalni revolt, zabrinutost. Ja ne znam koliko je tamo bilo ljudi koji su direktno za Rusiju, mislim da to minoran broj, ali oni su za Češku republiku, znate, oni su za to da žive bezbedno, da imaju energetsku bezbednost, da imaju izvesnu ekonomsku budućnost, to je najviše motivisalo ljude, a premijer, nažalost, pokušava da poentira i profitira na tome da pripiše to Rusima, da je to proruska demonstracija. Znate, mislim, još uvijek ovdje jeste uveden neki verbalni delikt, ali na sreću niko nije
koliko ja znam, osuđen, to je od početka rata u Ukrajini javni tužilac rekao da preti kazna od 3 godine ko podržava Rusiju. Ali koliko ja znam, na sreću, niko nije baš za takav verbalni delikt osuđen. Osuđeni su ljudi koji su prikupljali dobrovoljce, ne znam, za rat na ruskoj strani ili materijalnu pomoć. Da. Evo, zabrinuti se, naravno, hvala mnogo, Milutin Ilić govorio je za aktuelnosti, zabrinuti se u Evropi, zabrinuti se u svetu i zbog ekonomskih i drugih stvari. Gledamo sada, Putin je, kako je Putin u stvari komentarisao antiruske izjave šefa evropske diplomatije Žozefa Borelja, pa nastavljamo. Нам нужно очень много сделать для того, чтобы развивать инфраструктуру внутреннего туризма. Я сейчас не буду все перечислить. Значит, мы видели призывы на главы европейской дипломатии победить Россию на поле боя. Странная дипломатическая установка. Если бы он был министром обороны какой-то страны, можно было бы понять эту риторику. А для главного дипломата Евросоюза это звучит, из его уст это звучит очень странно. Вот. Ну, бог с ним, бог ему судья, пускай он излагает, что хочет. Что касается фашистских режимов, то, ну, что же на это сказать? Вы знаете, вот, если бы он жил в 30-е годы, он же испанец, да? Да, испанец. Вот если бы он жил в 30-е годы в Испании и услышал бы в сводке погоды известную сакраментальную фразу: «Над всей Испанией безоблачное небо». Как известно, это был сигнал к началу государственного переворота со стороны генерала Франко. Он бы взял в руки оружие, и на чьей был стороне? На стороне демократически избранного его правительства Испании того времени или на стороне путчистов? На мой взгляд, он был бы на стороне путчистов, потому что он сегодня поддерживает как раз таких же путчистов на территории Украины. Вот если бы он исходил из этих соображений, то понял, где настоящий нацизм процветает и где он поддерживается на государственном уровне. Надо дать ему возможность посмотреть реалиям в глаза и тогда послушать. Если у него есть хоть капля совести, он должен сделать правильные выводы. Evo, da, videli smo, Putin je govorio ovde o tom diplomatskom, odnosno nediplomatskom govoru Žozefa Borelja i sve je sada drugačiji. Drugačiji i diplomatski govor, drugačiji pogled na fašizam, evo i na efekti sankcija su potpuno sve nekako kontra od onoga što smo očekivali. Pa vidite, u Evropskoj uniji izbori za Evropski parlament i za te institucije su vrlo krhki. Recimo, manje poznato, ja sam bio u Francuskoj u maju 2019. kad Marine Le Pen pobedila, recimo. Ona sad ima najviše predstavnika u Evropskom parlamentu i tako dalje. Ali prosto, mislim, ti ljudi koji su tu izabrani, kao što je gospodin Borelj, onda ova von Leyen, pa onda ko se seća nekih ranijih predstavnika, kao što su, da se ne sećamo, zaborave ih vrlo brzo, oni imaju vrlo tanak legitimitet. Oni su više neki komesari. Međutim, u praksi oni se postavljaju kao, razumete, pazite, taj Borelj, on daje izjavu više puta. Ovo za fašizam, to ne bi tumačio, jer je to zaista sramota. Ali ajde da on napravio tu lapsus, pa se poslije ispravljao na španskom, kad govorio na engleskom i tako dalje. Međutim, ovdje je mnogo problematičnije, po meni, od te izjave, da će se, više puta je naveo i ova von Leyen, da će se u Ukrajini rat protiv Rusije voditi do pobede. Dakle, do pobede ukrajinskog oružja. Znate, vi prosto, kad više puta su to govorili, znači, prosto to nije jedna izjava, to više puta. I onda tu govore zapravo koga oni predstavljaju. Dakle, da li su oni stručnjaci za vojna pitanja, da li su oni ljudi koje je neko izabrao da bi sve te, i ovo što je izjavila ministarka spoljnih poslova Nemačke, da ono ošte ne vodi računa oko toga što kaže nemački narod. Ali samo da se vratim ovde, pošto nisam imao priliku malo pre kada je bio afričke zemlje, mislim da je to vrlo važno i da ne bi trebalo da se tek tako pređe preko toga. To malo ko je govorio u medijima. Vidite, Francuska kao jaka kolonijalna i kulturna sila. Ona ima nekoliko elemenata integracionih procesa. Manje je poznato da su značajni prekomorski posedi sastavni deo francuske nacionalne teritorije. Oni imaju svoje predstavnike u francuskom parlamentu. I ne nabrajamo Gvajana u severnoj delu Latinske Amerike, Martinik, Gvadelup, Nova Kaledonija i tako dalje. Međutim,
mnogo je veći broj. Faktički sve bivše francuske kolonije, sem dela Magreba, Sirije, Libana i tako, Indokine, su u izvesnoj zajednici sa Francuskom koja se zove Frankofonija. Čak neke su u francuskoj zajednici. Sada ne objašnjavam francuski ustav iz 1946. koji ima Francusku uniju, pa je onda bio francuski ustav iz 1958. koji je važeći. I te zemlje jako su dekolonizirane. One su dobrovoljno, odnosno one su 1958. dobile široku autonomiju sve. Samo je Gvineja izabrala sa Seku Tuerom da bi u dogovoru sa Francuskom 60. dobile punu nezavisnost. Vidite šta se dešava. One uglavnom usaglašavaju putem dobrovodnog usaglašavanja spoljnu politiku i sa Francuskom. Znači to su razmene mišljenja, nema francuske mogućnosti, ima to da natori. Ali ona se i dalje ponaša vojno-ekonomski kao metropola. Ni jedna od tih zemalja nije uvela sankcije Rusije. Ja ću nabrojati u 15 sekundi te zemlje u Africi, to su Mauritanija, Mali, Niger, Čad, Gvineja, Togo, Dahome, obala Slonovače, Kamerun, Gabon, Senji Kongor i Madagaskar. Ni jedna od tih, mislim da je Jafa, Isa ili Džubuti, bivša Francuska, Somalija tu, ove jače, Maroko, Alžir i Tunis, one ne, one imaju svoj subjektivitet i onda se oni razgovaraju na jednim drugim paritetima. Imaju još neke zemlje preko koje su u tom statusu. Pazite, to je interesantan fenomen. One nemaju obavezu nikakvu prema Francuskoj, ali je uobičajeno da pošto su one veoma zavisne od francuskog kapitala, kulture, njihova elita se tamo školuje, oni doživljavaju Francusku dan danas u jednom izuzetno respektabilnom smislu. To nije neuspeh Francuske. To je neuspeh Sjedinjenih Američkih Država. Jer te zemlje uvažavaju Francusku i dalje. Mi možemo videti van toga da su one odbile da uvedu sankcije Rusiji, da oni po ogromnom broju drugih pitanja su vrlo solidarne sa Parizom. To je njihov odnos prema Sjedinjenim Državama. Još nešto, u samoj Francuskoj, i sad se vidi šta znači ta produžena ruka globalista, kako je izabran Macron, da se ne vraćamo na to, da je anti-američke kandidati su imali 60% u prvom krugu. Sada je Ségolène de Royal, to je vrlo značajna politička figura u Francuskoj. Ona je u vrhu partije socijalista koja jeste u krizi, koja ima veliku tradiciju i ona u toj partiji u kojoj nema lidera, tu ima i ova ćerka Žaka Delora, ima onda onaj nesrećni Hollande koji čak sa njom ima četvoro dece, a nisu imali brak i tako dalje. A dobro, to je poznato, oni su imali neki polubrak. Mislim o Hollandu i Ségolène Royal. Ségolène Royal je 2007. bila protiv kandidat Sarkoziju i za malo je izgubila u drugom krugu. Pa ste, to je jedna od najuglednijih. Ona je kritikovala Zelenskog da je farsa oko Buče. On zloupotrebio da evropsko, uključujući francusko javno mnjenje, zloupotrebljava za pomoć Ukrajini. I onda je to izazvao veliku buru u francuskom društvu. Ako znamo kakve su stavili po ukrajinskoj krizi i Rusiji, Marine Le Pen, odnosno Nacionalnog fronta, sad ona više nije lider, ona je šef poslaničke grupe, ali je tu u vrhu. Dakle, ta stranka, onda imamo neodegolističku stranku koja ima 3-4 lidera, onda imamo, ali koja se izjasnila da se ukinu sankcije Rusiji još pre 3 godine, dakle, pre ovih sankcija. Ako budem imao prilike, govorit ću nešto o tome, ali sad ne bih uzimao mnogo vremena. I ako znamo stavove Melanchona, Zemura i Nikole Dupona, pa onda većina političke predvodnika u Francuskoj, iza koje stoji veći deo naroda, se javno izglasava i Macron u stvari mulja. On nema tu većinu u narodu, nema većinu u parlamentu, nema većinu podrške i vrlo brzo će doći u tu situaciju da ovo što on radi vrlo pokvareno, jer on stalno razgovara sa Putinom, izigrava posrednika, a u praksi vodi jednu maksimalnu za Pariz, koji ima specifičnu ulogu, antirusku politiku po pitanju ukrajinske krize. Evo, gledamo sad kako je govorio Vladimir Žirinovski o NATO planovima. NATO budu to djelati. Ja vam to govorio. Zdjeć, v centri Evropi, u NATO net drugih planov, kromi vedenja vojny. I glavna cel – vojna s Rosijom. Но напрямую они боятся, поэтому будут бомбить по периферии. Кавказ, Балканы, Ближний Восток, Дальний Восток. Напрямую с Россией они не пойдут. Но будут прижимать через Украину, через Белоруссию, через Прибалтику, через Кавказ. Это общая тенденция. Так делал Наполеон. Но он был честный. Он шел напрямую на Россию, подошел, сжег Москву, вернулся. Так честно сделал Гитлер. Напрямую на танках. Он шел до Москвы, но не удалось ему. НАТО хитрит. И у них цель та же самая – захватить Россию, уничтожить Россию. Все то, что хотел Гитлер, они уже сделали. Расчленение Советского Союза, подавление экономики, уничтожение армии,
То есть все то, что хотел Гитлер, НАТО уже практически на 70% сделало. Только натовский флаг еще не развивается в Москве. То есть Запад живет за чужие деньги. На чужие деньги живет этот континент. Он искусственный. Он действительно как бы загнивающий. В этом смысле Ленин, я всегда его не уважаю и жду не дождусь, когда его труп уберут с Красной площади. Но он был прав. Запад — это загнивающий континент, паразит континент, умирающий, он мучает весь мир. Он живет хорошо, потому что вся планета мучается. 6 миллиардов мучаются, чтобы здесь 500 миллионов шиковали. Пили шампанское, в красивых залах сидели, рассуждали о мире и в это время посылали свои войска на восток. Он Запад всегда вел все войны. Все войны были из Европы. Никогда в мире ни одна страна не нападала на другую. Все войны провоцировал Запад. Da, na društvenim mrežama pojavio se snimak razgovora ukrajinskog i francuskog predsjednika vođenog 24. februara na dan kada je počeo rat u Ukrajinu. Pitanju je deo dokumentarnog filma Jedan predsjednik Evropa i rat. So which means that they send special forces everywhere in Kiev. Everywhere. In Kiev, in Odessa, and from Belarusa. So we fight everywhere on our territory, everywhere in truth. We couldn't imagine that it's not the same like it was in 2014. So it's much better, much more. I mean that much more. Mm. No, it's clear. It's total war. Yes, total war. Okay. Okay. Yes, so I think, Emmanuel, it's very important to you to speak with Putin, and very important to make anti-war coalition. We are sure that the European leaders and Biden can connect and call him and say stop, he will stop. He will listen to you. Da, evo, kao što sam i rekla u ovom drugom videu, smo je, on između ostalo kaže, znači, slali su specijalce po cijelom Kijevu i na neki način već u tim trenucima se stvara ta rusofobija koja je, evo, sada nekako na vrhuncu. Da, rekao bih da je rusofobija zapravo jedan sigurnosni ventil koji se aktivira u zapadnom svetu. Pre svega, mi smo 2 godine bili pod pandemijom, ljudi su se mnogo toga odricali. Sada, eto, dolazi ekonomska kriza, politička kriza i istovremeno vlada jedna, da kažem, cancel kultura u zapadu, pogotovo u medijima, jedna forsirana politička korektnost. I onda dolazimo do jednih orvelovskih, da kažem, 5 minuta mržnje i legalizovane mržnje prema nekome. I Rusija je tu idealna, ono tu ostalo još od hladnog rata kao idealna meta. I sada vama je dozvoljeno da mrzite nekoga. Iako se Zapad trudio bude i tolerantan i sve mu tome. Samo dozvoljeno ili poželjno? Pa videli smo, na primjer, da su ukinute bilo ograničenje na Twitteru i Facebooku oko poziva na ubistvo, na primjer, ruskih vojnika ili ruskih građana, da je to bilo dozvoljeno, da nije bilo sankcionisano. Nije nikad bilo zabranjeno, nego tad je rečeno može da pojačate. Da, i u neku ruku da, ona će tu vladati. Vi sad imate jednu drugačiju istorijsku ukorenjenu rusofobiju, to je pre svega, tu su predsednici Poljska, Baltičke zemlje, Švedska, Finska, iz istorijskih razloga u njihovim narodima to razvijeno. Ali, na primjer, za Zapad, Rusija je tu idealna neka meta da bude neka daleka mongolsko-tatarska horda koja dolazi sa istoka, koja će da pokori i uništi sve i tako dalje. Ali nešto bih rekao da možda čak jača jedna mržnja prema nekom narodu će se ostvariti, nažalost, verovatno kroz 5, 10, 15 godina, a to je sinofobija. To je mržnja usmerena ka Kini, zbog toga što je za Zapad, i to se već može vidjeti na primjer i u akademiji i tako dalje, jedan veliki strah od narastujuće moći Kine. Rusija nikad neće biti ili barem neće biti u sljedećih 20 godina neka supersila, kao što je to bio Sovjetski savez koji može da ugrozi interese, na primjer, Sjedinjenih Američkih Država i konkretno da ugrozi interese Sjedinjenih Američkih Država. Kina to jeste. Ako kažete u nekom terminu 20 godina, to znači da ono polarnost... To nije racionalan odnos. Mržnja je emocija. I drugo, odnos prema Rusima, to je 1000 godina. Nije to ništa novo. To se samo obnavlja. Nemojte zaboraviti to, Dragan je pomenuo da su odnos prema Rusiji posle Napoleona. Pazite, Pax Britannica, oni postaju svjetska sila kad Rusi poraze Napoleona. Dok je bio Napoleon, to nije bila ta sila. Oni su bili u sukobu. Ali pazite, ali to ne proizvodi odnos razumijevanja, pa odnos Rusa pri stvaranju Sjedinjenih Američkih Država. Ali to ne može nikada proizvoditi. Zato što je Rusija naslednica nečega na čemu se zapadna mržnja proizvodi od 1054.
Rusija je naslednica, to je Treći Rim. Treći Rim. I tu se svaki put obrće ista ova mustra. I ovo što vi danas dodržinjamo, to je samo, kako je rekao, to je samo dat gas. Nema tu ničega novog. Tu se ne pojavlja nijedan detalj novi. Pa imate, pa se, kad se završava Drugi svjetski rat, zemlja koja je praktično porazila Hitlera, mislim, to je naravno bilo svakom, jasno, čak i Amerikancima, da su Rusi. Ali to ništa ne mijenja odnos prema tome. Dobro, ove zemlje imaju neposredno iskustvo, Estonija, i ove, mislim, oni, njih ne možete uzimati ozbiljno, ali u Evropi rusofobija je konstanta, ona nije nikakva, to nije nikakva nova. Drugo, sinofobija nikad ne može dostigne te razmjere. Sinofobija je to neki daleki neprijatelj koga ti ne možeš da identifikuješ, ne znaš ko je, on je veliki problem, pravi od tebe bolje frižidere, brža kola, preuzimati Volvo, ostaješ bedan, ali ne može da se operacionalizuje u smislu mržnje. To je suviše daleko, to je kao da mrzite nekog na Marsu. A Rusija vam je tu. Da, Slobodane, ako mogu samo da kažem, nije to baš tako do kraja. Znači, nije isto, nije Evropa ova čaša, pa je padne dole i razbije se. Znači, Evropa je isto vrlo, dakle, postoje. Dakle, još jednom u Francuskoj, koja ne možemo stvari generalizovati. Šta sad imamo? Imamo zapravo da preko globalizacije, koja je jedan savremeni fenomen, anglosaksonski svet postaje dominantan i on privremeno zasenjuje. Gubi dominaciju. Mislim na prethodnih par decenija. Da. Vidite, i taj deo je izuzetno visoki krugovi moći, ne obični ljudi, onda obični ljudi to negde prihvataju u manjoj i većoj meri. Ali visoki krugovi, o tome sam govorio, zatvoreni krug u Velikoj Britaniji je antiruski. Sve američke države su prihvatile to, ne odmah, ali su vremenom prihvatile. I to je ta geopolitika. Međutim, nije tako u Francuskoj, nije tako u Italiji, nije tako u mediteranskim državama. Što se tiče Nemačke, tu je vrlo komplikovana situacija. Nemačka ima bogatu istoriju, pošto ona nije postojala kao zemlja do 1871. Prusija je bila važan saveznik i Saksonija sa Rusijom. Nemojmo stvari jednostavno posmatrati. Ratovi između katolika i protestanata su bili toliko krvavi i toliko velike razlike. Nemojmo ići u tome, kažem, aha, rivalstvo, ne znam, između, znači, jeste to postoje, ali nemojmo sad ići da je to. Privremeno su atlantističke snage uspele da nametnu u podocnelim elementima globalizacije, možda poslednji put, tu mantru. I ta mantra stoji. Romanske države to teško prihvataju. Dakle, Italija, Španija, Portugalija ne nema nikakvu istoriju sa Rusijom. Oni to gledaju abstraktno. Prema tome, Francuska ima snažnu geopolitičku tradiciju savezništva i saradnje sa Rusijom. Ona se ne može raskinuti. I znači i ekonomsku i geopolitičku. Čuvena Antanta, Francusko-Ruski savez, skopljen. Najlepši most na trgu Trocadero je Aleksandru Ruskom. To su političke dobro, ajmo malo protiv Nemačke, ajde se dogovorimo protiv Engleske. Bilo je i između dva svetska rata. Francuska je skopila 34. Francusko-Sovjetski pakt. I De Gaulle se izašao iz NATO i okrenuo. Dakle, u francuskoj geopolitici Rusija je važna kategorija. U Italiji, ona je toliko bitna zemlja, isto Rusija nije negativac. Prema tome, što se tiče ovih zemalja, Slovačka, Češka, vi imate i drugu stranu medalje, saradnje sa Rusijom i proruske elemente, i tako dalje. Dakle, što se tiče tih skandinavskih država, u onoj meri u kojoj one prihvataju geopolitiku sjemeričkih država, to je tako. Nemačka ostaje važno predvorje dogovora. Dakle, dok Francuska i Italija uvijek će zadržati u izvesnoj meri saradnju sa Rusijom, Nemačko je to stvar procene, a ona nema kapacite da kaže doviđenja Rusi. To je jedna čitava misterija. To je nemoguće, to je naravno nemoguće. Mislim da je ovo poslednji uspeh duboke države, gde postoji i Trump kao jedna alternativa, da se odigra ovaj valcer. To je pozni valcer pokušaja da se zadrži svetska hegemonija. I on neće dati rezultat. Tako da moramo biti oprezni. Ja sam siguran da će koliko sutra doći do otopljavanja pre svega Evropa. Pa pazite, odmah, samo da kratko dodam. Pazite, ako govorite na nivou političkih odnosa, imate dva nivoa. Imate društvene, dubinske odnose koji su vjekovni, hiljadugodišnji, da kažem. A imate političke dogovore, to možete da se dogovorite s Hitlerom. Pa prekinete, sve je moguće u politici. I u politici naravno imate kad se Englezi sukobe, ne znam, sa Francuzima, da će Francuzi da traže
pomoć od ruskog cara i on će da traži pomoć. Ali pazite, ali kao gleda se tu politiku. Mislim, to su formalnosti u tom smislu. Ne, one su i operativne. Nekad i dobijaš nešto, gubiš. Nije to politički beznačajno. Ali da bi vi pokrenuli ovakvu rusofobiju, vi to ne možete ukoliko ne postoji nešto dubinsko. Ne možete recimo da protiv Pakistanaca promijete. Oni ih maltretiraju, imate one snimke, ali ne možete pokrenuti tako. Ja se slažem da je tako s anglosaksonskim, ali nije sa francusko-italijanskim. Dobro, imaš pravo da izuzmeš mišljenje. Oni nemaju, Francuska nema u svojoj dubini antiruski stav. Ona čak ima, doživljava i njihova elita i narod. Nema taj element. Imaju prosvjetljenje posle Napoleona. Napoleon je bio izuzetak. Ajde, da, nastavit ćemo. Gledamo se Zelenski šta je govorio o vizama, pa nastavimo. Європейський Союз зробив суттєвий крок у візовому питанні щодо громадян Росії. Єврокомісія затвердила пропозицію призупинити спрощений візовий режим, який зараз діє між ЄС і Росією. Звичайно, це ще не повний візовий бан, але це вже демонструє громадянам держави-терориста, що вони несуть певну моральну відповідальність за агресію своєї держави проти України і всієї Європи. Зараз така ситуація, коли не можна мовчати і не можна не протидіяти терору. Абсолютно неприпустимо, що європейською територією можуть користуватися для туризму чи для шопінгу ті, хто у себе вдома в Росії не тільки підтримує розкол і знущання з Європи, але й працює на них. І не можна сприймати спокійно, що російські пропагандисти досі мають можливість перебувати в європейських країнах, щоденно брехати у репортажах і включеннях з європейських столиць. Брехати про Європу, принижувати Європу і при цьому перебувати в Європі – абсурд, який треба негайно припиняти. Я вдячний пані президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн та усім європейським лідерам, які підтримують візові обмеження для громадян Росії. Маємо пам'ятати, окрім моральної сторони питання, це також питання елементарної безпеки. Вже неодноразово Росія спрямовувала кілерів у Європу під виглядом звичайних туристів. На Шпіль у Солсбері, на німецькій вулиці та склади зі зброєю в Чехії вони вже надивились. Досить. Європа не місце для прогулянок, вбивць і тих, хто їх підтримує. Друга важлива новина. Звіт МАГАТЕ, місія, яка побувала на Запорізькій атомній станції, представила документальний підсумок своєї роботи. У звіті відзначається присутність російської військової техніки на території АЕС. Акцентований тиск на наших атомників. Є чіткі посилання на російську військову окупацію. Це добре. Щодо пропозиції генерального директора МАГАТЕ Гросі створити зону захисту на станції, то треба дивитись на конкретний зміст такого інструменту, що саме може бути захистом. Якщо зміст цієї пропозиції полягає в демілітаризації території АЕС, а це логічно, бо саме російська військова присутність поставила Запорізьку станцію на межу радіаційної катастрофи, то ми можемо підтримати таку демілітаризовану зону захисту. В будь-якому випадку відчувається, що сучасні міжнародні організації потребують значно більш широкого мандату на свої дії. Я вважаю, що світ не просто заслуговує, а потребує того, що представники МАГАТЕ змусили Росію до демілітаризації території АЕС і повернення повного контролю Україні. Якщо Росія поставила світ на межу радіаційної катастрофи, значить, у світу мають бути відповідні засоби, щоб поставити Росію в умови, коли держава-терорист змушена буде припинити терор. Взяв сьогодні участь у низці важливих економічних заходів в Нью-Йорку. Там перебуває наша урядова делегація на чолі з першим віце-прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Протистояння російському терору, захист нашої держави відбувається на різних рівнях. Оборона йде поряд з дипломатичними зусиллями, інформаційною роботою, обов'язково економікою. Збереження і створення нових робочих місць в Україні, залучення інвестицій, бізнес-проєктів, розширення логістичних можливостей, захист наших потреб у фінансовій допомозі – все це абсолютно необхідно. І необхідно зараз, коли війна ще триває. Одна з найвідоміших бірж світу – Нью-Йоркська фондова біржа – це одне з найкращих місць для привернення економічної уваги світу до України. І сьогодні на біржі був український день. І цей український день розпочав глобальну кампанію промоції нашого економічного потенціалу. Ми зробимо все, щоб
провідні світові бізнеси працювали з Україною і в Україні. Очевидно, що ключовий виклик при цьому безпековий. Постійно вдосконалюємо наші можливості реагувати на цей виклик, захищати нашу державу і наших людей. Хочу сьогодні подякувати бійцям, які особливо відзначились у цьому. Тільки за першу половину сьогоднішньої доби вдалося збити 5 з 6 російських ракет Х-101. Це дорога втрата для Росії. І це порятунок багатьох українських життів. 4 з цих ракет збили військовослужбовці повітряного командування «Південь». Молодці хлопці. Також особливо дякуємо сьогодні воїнам 79-ї десантно-штурмової бригади, яка на Донецькому напрямку героїчно стримує ворога. До речі, хочу звернутися сьогодні до усіх наших людей, які створюють інформаційну картину так чи інакше. Будь ласка, звертайте свою увагу. Da, i kako vreme odne, čini nam se da se ta rusofobija, evo i kroz ovaj vid viza, pokušaj da se zabrani putovanje ruskim državljanima, samo produbljuje, ne vidi se neko rešenje ili bar neko interesovanje za... Sama činjenica da Evropa mora da se orijentiše prema ovim tekstovima koji govori ovaj glumac, razumijete, i da sluša njegovu ženu, govori da Evropa ne igra nikakvu ulogu u ovoj krizi. A rusofobija, naravno, pošto ona sasvim dio, to se, ali mislim da se isto hladi, kako nema struje, razumijete, sve počinje da gubi svaki svoj. Ali ta činjenica da vi sedite, ne znam, u nekoj Nemačkoj i slušate ovog čoveka, razumijete, iz dana u dan, da vam je on glavna, kako bi rekao, glavna slika šta se dešava u toj zemlji, to znači da vi da ste vi u mraku. Vi ste potpuno izgubljeni u svijetu. Nemate predstavu uopšte šta se dešava. To je naravno čovjek govori tekst kojemu neko... Mislim, njemu više ne mora ni diktirati. On čovjek je već savladao i te koreografije i sve. To je njemu lako je s njim. Ali da vi sjedite, da sad neki BBC ili neko to prenosi svaki dan, to znači da stvarno ne učestvujete više u istoriji. A kako komentarišete odgovor Moskve? Evo, Zaharova rekla neće se Rusija zatvarati prema Evropskoj uniji kao odgovor na vizna ograničenja za građane Rusije, ali da će Moskva preduzeti određene mere u tom smislu? Pa Rusija ima, vidite, odnos Rusije prema Evropi, naravno, što bih rekao, Dragan, dvostran. Rusija ima, kako bi, ona je nesposobnija da se odupre Evropi od nas. To je jedna zemlja koja ima veliki problem sa tim evropskim odnosom i u ovom smislu ovo što oni njima rade strašno će im popraviti ovaj krvnu sliku. Razumete, uspostavit će se neki normalniji odnos Rusa prema Evropi. Odnos Rusa prema Evropi je pretjerano servilan za tako jednu veliku silu. Nedopustivo je, mislim, prvo i to što se dešavaju 2014. To su sve neka vrsta nesposobnosti da uđete. Vi njih doživljavate kao nekoga koje je, kako je rekao, malo kao nešto od vas. Kao vi nešto od njih učite. Evropa nikad nije pročitala, Rusija nikad nije ozbiljno pročitala Danilevskog. To je sve onako, naravno ima u krugovima, ali taj narod živi. Drugo, imate, kao i svim tim socijalističkim zemljama, imate tu elitu koja svoju djecu šalje da se tamo školuje, imate to. I onda, naravno, ne znam, kad neko od njih sad kaže, ali naša djeca, ne znam, neće moći da idu. Pa neće, ali pa znači, to je 5% stanovništva. Ta djeca neće moći da idu. Odgovor kao prema Evropi ili ovde Moskva gleda svoje interese? To jeste jedna politika, onda to je komplikovano ste unutrašnji odnosi. Vi sad ako odete, imate jedna grupa ljudi koja je vrlo zainteresovana, drugo imate biznise, nisu tako jednostavne, tako grube. Evropu, zato što tamo niko nema nikakvu odgovornost ni prema čemu. Ali ako imate odgovornost prema svojoj privredi, prema svom narodu, prema tom, onda donosite takvu vrstu odloga. Skudane, mogu samo rečenicu, pa vi nastavite. Ne, ja sam završio. Samo rečenicu, vidite, to je pragmatika, ima tuga što ste vi rekli, ali prema eliti koja u Rusiji, to je pragmatika. Znači, geopolitički eliti u Rusiji je jasno da je njen strateški, grobni neprijatelj atlantistička geopolitika. Ne zato što nju neko mrzi ili ne. To je tako kako jeste. Dakle, oni ne mogu ništa da urade, bitno, sem nekih taktičkih stvari, kad se protivnici smeše u dvoboju ili čine neke usluge u intenzitetu suprotstavljanja, neke male dogovore, ali oni su neprijatelji. Velika Britanija i, nažalost, kako stvari stoje ako ne ojača Trump. Trump je alternativa. SAD vode atlantističku, krajnje nepomirljivu. To je centar neprijateljstva prema Rusiji. Iz pragmatizma Rusija shvata da je Evropa šansa za jednu
bolju i jeste politiku sa kojom, ako im ti dodatno pružiš nešto, možeš da trguješ, možeš da sarađuješ, možeš da se dogovaraš i prostor za to postoji. Prema tome, ja vidim i to što kaže Slobodan, ali vidim i pragmatiku. Zato je veoma važno, kad je Nemačka u pitanju, ne sme Rusija da njena geopolitika odbaci Nemačku, to je zakon preživljavanja. Nemačka, Francuska, Italija i druge zemlje, to je šansa za umanjenje pritiska onog trenutka. I zato atlantističke agenture i u Srbiji, kad žele da kažu, kad žele da pojačaju angloamerički pritisak za nas, koji je uvek najradikalniji, oni kažu, ceo svet je na jednoj strani. Nije tačno. Ti uvek sa Francuskom, Italijom, Španijom možeš da nađeš u onoj meri u kojoj oni zastupaju svoje interese. I zato ja nemam ništa protiv Makrona, ali Makron je od prvih 10 političara u Francuskoj. Najmanje suveren francuski i najviše okrenut njima. Ali čak i on mora da uloži specifičnu poziciju Francuske i ne sme da nastupa prema Rusiji zbog svog biračkog tela. Evo, spomenuli smo Trumpu u jednu trenutku da pogledamo deo govora iz Pensilvanije. But just to go for a second, so, you know, I got to know a lot of the foreign leaders. And let me tell you, unlike our leader, they're at the top of their game. These are like central casting. There's nobody that could play the role in Hollywood. All of Hollywood, nobody can play the role of President Xi of China. Nobody could play the role. He's a fierce person. Putin, fierce, is smart. You know, a lot of times I'll say somebody's smart and the fake news will go, he called President Xi smart. He rules with an iron fist, 1.5 billion people. Yeah, I'd say he's smart. Wouldn't you say he's smart? So, I'm with President Xi. Da, inače je Trump rekao da će se kandidovati. Evo ovde u ovom delu govora on, da kažemo, komplementira Putinu, Siju u tom smislu. Jeste da koristi, da kaže da su, da je Kinom vladao gvozdenom pesnicom, da je u šestokom i pametnom Putinu, da kažemo, udelio komplimente, ali ono što je rekao jeste da će on biti kandidat na izborima. Očekujete li nešto dolaskom, eventualnim dolaskom Trumpa? Pa moguće da će se, na primjer, sad, ako bi mogli se nadovežati na ovu prethodnu priču, mi smo videli početkom 2000-ih formiranje jedne takozvane osovine Paris, Berlin, Moskva, koja je bila zapravo sabotirana od strane Vašingtona kada su suviše. Sad, Trump je predsednik koji više bi okrenut unutrašnjim pitanjima Amerike i nekako je toj borbi sa njegovim protivnicima. U neku ruku je ostavio Evropu da sređuje svoje odnose sa Rusijom koliko je to moguće. Koliko on bude ponovo bio predsednik, što pitanje kako će se sve to odvijeti, vidjet ćemo sad u novembru kako budu bili kada budu bili izbori za Senat i predstavnički dom, kako će se stvari odvijeti oko Trumpa, ali ako on bude predsednik ponovo, postoji velika mogućnost da će doći tog jednog prirodnog ponovo ujedinjenja između Pariza, Berlina i Moskve, to što suviše su to jaki interesi, kako ste rekli, ili pojačavanje saradnje. Ali da li vam se čini da sada Pariz i Berlin ustupaju svoja mesta možda Pekingu ili nekim drugim? Što ustupaju, gube? To je neprestana igra na svjetskom terenu, gubite mjesto. To što Afrika neće s tobom da radi, znači da više nisi im zanimljiv. Nema tu nikakvog sad nekog kao radi, neću da radi. Prosto više nisi bitan. Ali što se tiče Trumpa, pazite, Trump je naravno vrlo važan kad imate preko puta nekog Bajdena. Ali ako sad vi krenete da se oduševljavate dolaskom Trumpa, on koji on kaže svirep, on tako i misli. Nema tu neke bitne razlike. Ali Trump je bitan zbog toga. Što on predstavlja jednu drugu grupaciju u Americi? To je ključna stvar. Pazite, ova grupacija, to su ovi berzaši, IT sektor, to je sve magla. Trump predstavlja ove ljude iz ovog nafte i toga, a oni su protiv zelene agende. Zelena agenda je ovo, kako vam rekao, to fantasmagorija, ali pazite, šta je suština? To je neka vrsta spasa za Ameriku, zato što se zemlja vraća realnosti. To je zemlja gdje je sve, u Americi je najveći biznis štampanje novca. To je jedino isplativo. Sve ostalo što radite, gubite, morate gasiti industriju. Kad vi prepakujete državu i krenete u to, onda ćete postati konkurentni Kini, onda ćete vi isto praviti kamione. Ovo je sve, mi sjedimo, ukucamo, više se, nekad je bilo milioni dolara, stotine miliona, pa milijarde, sad bilioni. Više nemate ono, kada ovaj Biden nešto, to je 2 biliona, 4 biliona, 6 biliona, to je, pa se, ne znate ušte više o kakvim sumama se radi, ali to je privreda u kojoj se jedino to se isplati. E sad, da bi se ta zemlja vratila u to što govori Trump,
tu uopšte nije jednostavan proces. To je strašno daleko, daleko. Postoji ta struja koja je povezana sa tim nadnacionalnom tom, to što se, taj elita koja se okuplja u Davosu i koja je, ona je oličena u Švabu, ali nije Švab tu, naravno, on je Kissingerov đak, nije on tu najvažniji čovjek. Ali postoji ta struktura, e sad ta struktura, ta koja će ponovo da kandiduje Bajdena, pa se to nije slučajno. Nju je odgovara Bajden koji ne zna šta radi. Da bi oni mogli da sprovode te čitave operacije. Jer Trump je čovjek koji sad obavlja neke poslove. Dakle, veza između te strukture sa berze, u kojoj danas imate 6.000 milijardi, sutra se izgubi 6.000 milijardi, sve je ovaj vetar, sa svijetom je sve slabija i sve nemogućija. A Trump je šansa Amerike da se vrati u svijet. Pritom ona mora da prizna da više nije jedina vodeća sila, bez obzira što će on naravno kao glumac da glumata, da izvodi iz te operacije, ali to je priznanje toga. Onda je to mogućnost uspostavljanja novog svjetskog poretka, u kome sad priznajte da postoji svirepi Si, postoji svirepi Putin, postoji svirepi u Pakistanu, postoji svirepi u Indiji, ali morate da ih uvažate. A ovi ljudi koji štampaju novac, oni uopšte ne vide zašto bi se s nekim dogovorili, ali to ne ometa ih u tim njihovim poslovima. Da, ali vi ste spomenuli Pariz, Berlin, Moskva. Šta bi sada u tom smislu u ovoj situaciji bila alternativa, neka koja bi mogla da se nagovesti? Pa, to je svakako sada jedna osa koja se stvara između Moskve i Pekinga, okupljenje oko BRICS-a, okupljenje oko Šangajske organizacije za saradnju. Sad će biti u Uzbekistanu za 5-6 dana jedan izuzetno važan sastanak. Dakle, Teheran tu također igra veliku ulogu. Ankara, dakle, to je jedna alternativa, da kažem, koja se stvara zapadnom svetu, koja će uključivati vjerovatno i globalni jug zemlje u razvoju, Bliski istok, Aziju, Latinsku Ameriku, to je sve one zemlje koje možda nisu imale neki jak glas u svetskoj politici i sada će naći dobru platformu. A opet zavisi od ambicije Moskve i Pekinga, kako će se one postaviti. Ali evo, kad ste već rekli nisu imali dobar glas, a ne u tom kontekstu, u nekom drugom, koliko se jasno i glasno čuju poruke koje čujemo od Erdogana ovih dana. Imali smo čak i danas jednu izjavu gde je maltene se saglasio sa tim da onaj dogovor kada je u pitanju žito nije ispoštovan sa ruske, odnosno sa ukrajinske strane i evropske. Vidite, sve se pregrupiše i u tom pregrupisanju očigledno je da ne ponavljam neke stvari s time da bi Trump bio ozbiljna jedna alternativa koja bi zaista mogao da relaksira te napetosti koje realno postoje između Sjedinjenih Američkih Država i u manjoj meri one reprezentuju čitav te anglosaksonski svet prema Rusiji. I zaista bi Trump kao retko, to je jedna alternativa koja je mnogo dublja. Aleksandar Pavić i drugi poznavaoci mogu dosta o tome govoriti, ja isto to pratim. Dakle, tu je razlika između globalističkog kapitala i američkog nacionalnog. Američke nacionalne države koja ipak uvažava elementarne interese drugih svetskih sila. E, u toj igri Rusiji ostaje, dakle, Rusija ne može da igra na Ameriku. Ona, to je kao da imate turskog pašu u vreme kad se Srbija oslobađala i onda čak i onaj Petronijević iz ustavobranitelja, koji je jedini bio za tu turkofonsku struju. Kapetan Miša Anastasijević i da ne idemo, je bio frankofonska, pa je ovo bila austrofilska, pa je bila i tako dalje. Ali on je smatrao da bi boljom saradnjom sa Turskom mogla da se umekša ta loša politika. Prema tome, ne treba imati iluziju. Čak i najaktivniji trumpisti među ruskoj geopolitici nemaju iluzija da je Amerika rival, ali rival sa kojim se može cenkati. To je ogromna razlika. E sad, ono što ste me vi pitali, to je jedna suštinska alternativa i ja mislim da Rusija se nije opredelila da ona igra u hodu. Jedna od najidealnijih karti za Rusiju bi bila Pariz, Berlin, Moskva. Ona je, to čitava emisija zaslužuje, imate i knjige, imate radove, imate geopolitičke škole. Ali u ovim okolnostima zaista to... U ovim okolnostima teško, ali postoje ti interesi ispod. To su interesi ekonomski i geopolitički. Stecište kapitala i znanja u ekonomskim parametrima su Nemačka, Francuska i u manjoj meri Italija. A upravo te zemlje koje predstavljaju takozvanu staru Evropu, dakle koje predstavljaju neke sokove autonomije Evrope, upravo oni imaju najveći interes da
saradnju sa Rusijom, je najkvalitetniji, najbrži resursi rude, metala, nemetala, poluproizvodi dolaze iz Rusije. Nastavit ćemo, da. Je jedna osobina. Samo nešto da. Pazite, mi živimo u jednom evropocentričnom svijetu. I kad kažemo Berlin, mi stvarno mislimo da to čitav svijet se vrti oko Berlina. Pazite, mi sad živimo u svijetu koji bolje da počnemo shvatiti da je Delhi već važnije mjesto od Berlina. To je svijet u kome bolje da mislite o Šangaju nego o Briselu. Jeste, to je drugi deo. Ali pazite, to nije lako. Mi živimo u svijetu u kome se Australija zove kontinentom. To je trebalo anglosaksonsku svijetu praviti. I sad imate, ne znam, Aziju, i sad imate neko ostrvo i to nazivate kontinentom. Da, pomenjali su se... Ali pazite, ali čitava stvar izgleda tako da je to sad u novom svijetu, to je komično. To je neko ostrvo u Kini jezika, da ustavno ujutru do povodne će preći preko njega. To je potpuno, razumijete, svijet sa potpuno izmijenjenim rasporedom moći. Centrima moći. Drugo, što je ključno, nepovratno. To je nepovratno. Gospodine, vi ste potpuno u pravu. Ja sam te u drugom delu, izvinite, samo da slažem se. Druga lopta, ja sam naveo jednu loptu, i druga lopta, ovo što kaže Slobodan, ona dobija na značaju, jer ove zemlje rastu. Ova prva lopta ostaje kao igra da se te zemlje izvuku iz angloameričke uticaja. Samo to, to nije malo, jer one su važne. One je važnija njima nego Rusima, ali oni to ne mogu da, ne mogu, to igraju, to igru, jer više nisu istorijski igrači. Mi prisustujemo areni, igra se utak i tamo postoje alternativne elite koje to gledaju. I narod gleda, ništa nije završeno. Sada se stvari lome, ali se slažem sa vama, za svetsku moć, za Rusiju je mnogo bitnije zemlje BRICS-a i ŠOS-a. Gledamo sada naredni video o Kini i socijalizmu. Jedna gospođa iz Kine vas priča o tome. I just want to say it's so ironic. 36 years ago, I ran away from socialism. When I left China, come to this great country for freedom. Today, so many Americans abandoning freedom and ran into socialism. They have no idea what socialism is about. I lived under Mao's socialism. When the government controls everything, make all the decisions, big and small, it decides how much grain, meat, cooking oil I could have, what I should learn in school, where I should live, and what job I should have, and how I should think. In the socialist society I lived under, there's no choices, there are no freedom. And that's what people do not know. Socialism becomes such a diluted word, and it's intentional. I can tell you, China is a socialist country, Cuba is a socialist country, and so is North Korea. They are socialist country run by communist parties. And what's the difference? What's the difference between socialism and communism? Not much. Socialism is the initial stage of communism, according to Karl Marx. Da, evo, ovo gospođa kaže, ona je pobjegla od toga gde se sve kontroliše, a sad imamo situaciju da će zaista se i u nekim segmentima, pogotovo u tom energetskom smislu, dosta toga kontrolisati. Gde je otišla? Koju je alternativu pronašla? To je sad jedno filozofsko pitanje. Pa i sad i povrliču konkretno. Mislim, evo kaže, kontrola mišljenja. Da li postoji kontrola mišljenja kada je u pitanju odnos prema Rusiji? Nije filozofsko. Pa evo, sad smo pričali kako se usmerava te na rusofobije i dalje stojim pri svojoj tezi da je to jedan sigurnosni ventil, pošto ljudi se nalaze pod velikim stresom, pod velikim nezadovoljstvom i najlakše usmeriti ka jednom narodu koji neće lično sada dođe da vas okupira, neće Rus ponovo da maršara ka Berlinu ili ka Parizu ili negde. To je znači jedna pretnja koja ima ljudi. Ali u svakom slučaju da, radi se naravno na tome, to je ideal svaki nekog, da kažem, političke elite, nekog društva da u potpunosti kontroliše svoje stanovništvo, to je još od antike, to će profesori bolje nego ja da objasne, ali to je možda ljudskoj prirodi ta neka uspostavljena, te apsolutne neke kontrole nad drugim ljudskim bićima, ali na sreću još verovatno smo daleko od toga, mada iskreno postoje takve, pogotovo sa razvojem veštačke inteligencije, svih ovih programa za nadzor, algoritama. U kojem segmentu smo daleko od toga kao čovečanstvo? Pa evo, pogledajte sada, ukoliko kažete ključne reči na mobilnom telefonu, pojavit će vam se reklame za to ili će vas targetirati baš... To znači da nismo daleko, nego da smo blizu. Ne uporedimo, već nego u socijalizmu.
realno je kontrola, samo pitanje u zašto se koristi. Imate ovu odličnu priču, uzeo ovaj šahista, neki mladi šahista iz Irana je otišao u Francusku da mogu slobodno da igra šah i da nastupa gdje hoće. Onda su mu rekali, nemoš da igraš protiv Rusa. Razumite? Dakle, svijet u kom je, ova priča koja je ova žena priča, ona je pre 25 godina bila apsolutno tačna i djelovala je vrlo uvjerljivo. Međutim, danas, pratite, danas, kad imate zemlju u kojoj je glavna snaga komunistička partija Kine, koja ima 100 godina je osnovana. E sad, pre si pričao, ne znam, oni nisu mogli da obezbede da se jede, nisu imali škole, ono. Međutim, to je sad najuspješnija privreda na svijetu. Drugo, to je perspektivno najuspješnija privreda na svijetu. Ja sam u jedan izdavač s kojim ja radim informatiku, izdala jednu malu knjižicu jednog njihovog čovjeka koji je obrazovanje kadrova Kineske komunističke partije. To ono, ko smo mi imali, svaka partija ima. Ali pazite, šta mi tamo saznajete? Vi živimo u svijetu u kome kad Macron uradi, on nikad nikom ne podnosi nikakav izvještaj. U demokratiji. Vi radite što god ćete, izaberu drugoga, idete i ne. Međutim, pazite, vi kad čitate to, vidite, dakle, oni imaju kongres u kome se kaže, mi ćemo doradimo to, to, to i to. Sljedeći kongres je ti, dolazi neko i kaže, šta si uradio? Ti možeš da lažiraš te izvještaje u nekoj mjeri. Ali si obavezan, pazite, to postoji. E sad, mi živimo, ovaj svijet, to je najneodgovorniji svijet u istoriji. Vi ni za što ne odgovarate. U zapadnom svijetu vi ne odgovarate ni za što. Započeli ste ovaj rat, narod je protiv. Šta? Nemate nikakvu vrstu odgovornosti. Pazite, a onda ta kontrola svijesti, kontrola ljudi sa ovim sredstvima, ma kakav ono taj, kako se zove Hitler i kako se zove i Stalin, oni su morali to, neko morali slušati one telefonske razgovore, pa da javlja. Pazite, u ovome je sve algoritam vas. Ako dođe, mislim, mi sad pristupujemo praktično, to je totalitarni koncentracioni, digitalni koncentracioni logor, u čemu mi živimo. To je potpuna kontrola svega. I ovo što se sad radi, ta agenda 30, koju se vidim, vi imate neku razvijed, to je praktično uvođenje vas u potpunu kontrolu. To je da Svjetska zdravstvena organizacija ima vaš zdravstveni karton, banka će da da vaše te podatke, država će da da vaše podatke o tome ko ste i vi ste praktično apsolutno pod kontrolom nekoga, ali kao brojevi. Njih neće zanimati Slobodan Reljić ukoliko ne postane nešto. Nego brojevi ljudi kojima ako treba se da kredit, on pogleda kaže, evo, ne može da se da kredit. Zato što on ima u njegovom dosijevu stoji tako. Ali pazite, ta kontrola nadilazi sve zamislive kontrole u istoriji. Jer to više nema nikakve privatnosti. Nema nikakve istine. Istina je, dakle, ono što mi izvičemo. Ako mi 100 puta kažemo da je Dragan, ne znam, populista i tamo se upiše u onome, ja kucam kada je Dragan populista, on ispada iz igre kod ti koji odlučuje. Totalitarnost društva u koje mi ulazimo sada sa Zapadom. Naravno, nemojmo imati nikakve iluzije, to se isto radi u Kini. Kad već imate ta sredstva, svaka država će toko, mogućnost izlaska iz toga je najveći problem svjetske civilizacije posle ovoga. Kad Amerika padne sa tim svojim ludilom u apsolutne kontrole, kad ne bude sve pod njenom kontrolom, hoćemo problem kako da vi uspostavite svijet u kome će ponovo da postoji privatnost, ponovo da postoji pravoličnost i da govori šta hoće i da ne može u istom trenutku biti isključeno. Opet se vraćam na to. Dakle, ja držim Twitter i kad isključim predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, to je prije u komunizmu je bilo, pa ne može, to je državni, pa znam se neku diskusiju. Ne, on kaže, to je moje privatno vlasništvo. U privatnom vlasništvu ti nemaš pravo da govori, nemaš pravo da koristiš sredstva, jer je privatno vlasništvo. A sve je tamo privatno vlasništvo. Da, i ako sada uporedimo, evo, Dragane, izjavu ove žene, jel postoji dosta sličnosti u tom kontekstu možda sa onim od čega je ona pobegla. Da, to je jedan paradoks. Pazite. Logično društveno kretanje. Ukratko, da kažem u tri rečenice, mislim da će se cenjene kolege složiti o tom nekim stvarima koje su ovde suština problema. U anglosaksonskom svetu, u SAD-u, u Velikoj Britaniji i uopšte ovo što to čini, došlo je do ozbiljnog pada rasta produktivnosti u privredi u posljednjih 20 godina. Dobro. Ona raste, ali mnogo sporije nego ranije. Međutim, rast plata, nadnica, raste još sporije. A vlasnici kapitala povećavaju profit kao jedan od rezultat poluga neomonetarističko-neoliberalne koncepcije. Pazite, to je jedna nemoguća situacija. Dakle, umjesto da se izvrše reforme, koje su vrlo konkretne po neokenzijanskoj doktrini, ti povećavaš stopu progresivnog poreza. Znači, ako ovaj zarađuje 6 milijardi evra, a ti jedva preživljavaš.
i ti plaćaš 5% poreza na tih 50.000 evra godišnje, to je kod njih gdje da preživi porodica za godinu dana, i on plaća. A on na onih 6 milijardi plaća od 40 do 60%. I to ide državi, ide za sve što je potrebno, socijalnu stvar, železnicu i tako. Osim ako ne ide preko ostrva ovih. Gledajte sad, tu je ta igra. Oni to izbjegavaju. Oni to izbjegavaju. Kako oni to izbjegavaju? Sve više nezadovoljni. Onda, osnovni postulat, jedan čovjek, jedan glas, gubi smisao, bez obzira što ima pare, kupuje medije, političare, on i dalje ne može njima da vlada. Proizvodi zakone. U tom slučaju dolazi do smanjenja demokratije. I mi sve što imamo, i kroz migrantski pritisak, i kroz ove razne pandemije koje se pojavljuju periodično, i sve se smanjuju prava pojedinca. I ovo što je govorio Slobodan, smanjuje se njegova privatnost. Smanjuje se privatnost, smanjuje se ekonomska sloboda. Imate divne knjige Jovana Dušanića za širu populu. Objavila nova srpska politička misao. Kako u Americi sada za iste pare, vrednost, morate da radite dva posla da biste zadržali taj komfort. I to je nemoguća situacija. Toma Piketty u jednoj Francuskoj, koja ipak je slobodna zemlja, koliko toliko, to je moje mišljenje u odnosu na mnoge druge zemlje. I zbog svoje specifičnosti, kulture, Jean-Jacques i svega. Toma Piketty dobija Nobelovu nagradu kada je stavio na papir ovo o čemu govorim. Kada je izračunao kapital u 20. veku. Na mali broj ljudi je sve bogatiji. A svi ostali su sve siromašniji. I to je nemoguća manje situacija. Manje od 1%. To je nemoguća situacija. I ta nemoguća situacija tera globaliste da vrše sukobe sa drugim zemljama koje nisu idealne. O tome najbolje govori recimo Branko Pavlović. On je izneo stvari koje tek treba da se urade u reformi socijalne države u Rusiji. Ali su velike stvari urađene i što je paradoks, ove sankcije su ubrzale jednu socijalizaciju Rusije u prilog širi slojeva. Prema tome, mi prisustujemo promjenama u svetu, ali Biden i ekipa ne nude odgovore. Stigli smo do kraja. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Aktuelnosti. I evo gledamo predsjednik Donjecke Narodne Republike razgovara sa Nikolim Jovićem o Srbiji. Za kraj gledamo taj video. Hvala vam. Ostanite uz naš program.